ti ja smo u emisiji, sad moramo da najavimo čoveka, evo ga tu je. Aha, zajedno da znači radimo. Kažemo, pozdrav svima, dođe ovde, dobrodošli u novi podcast. Yes. Ovde sa nama je moj otac, oče, ti ćeš da najaviš današnjeg gosta. Imam čast da predstavim Izvolite. Doktora Miroljuba Petrović. Hajp, napravi malo hajp. Ti to gde su, napravimo ko studio. Da, da, moramo da pravimo, moraju fake, da se roka A što, brate, jako. Poštovanje, doktore Miroljube Petroviću, kako ste danas? Dobar sam, kako ste vi? Evo, hvala Bogu, kako se kaže kod nas. Došao je ljudi Miroljub kod nas na selo ovde i ja mislim da prvo što se oduševio je od elektrane. Da, toliko ga začarala, to je strašno. Zar ne? Da, vidio sam onaj dimnjak. Ovaj. Da. A inače, kad sam dolazio ovde, nisam znao gde se nalazi ovo vaše mesto i vidim skretanje za Kličevac. Da. A u Kličecu je živjela, možda još uvijek živi, nisam se s njom čuo više od 20 godina, jedna žena koja je bolovala od, od raka dojke. To je bilo jedno zanimljivo iskustvo. Ja sam gostovao na jednoj kragovačkoj televiziji, zvala se Dečja televizija. Ali taj vlasnik je ovako voleo malo da priča više nego što treba, pa smo mu zatvorili televiziju, kako to ide. I onda sam ja gostao u jednoj emisiji i posle emisije zvoni telefon na televiziji i javlja se neki čovek i kaže, gospodine, ja sam slušao ovo što ste vi pričali, jer moja žena je u jako teškom stanju, ima rak dojke, jer možete vi nešto, ja sam se oduševio s onim što vi pričate, ona je mene zvala i rekla, brzo zovi ovog čoveka, ona ne može da, ona leži na krevetu i ona umire, pazi. A žena tu iz vaše iz komšiluka iz Kličevca. Da, da, da. Sam vidio Kličevac, ja se setim, to je bilo pre 20, možda 25 godina. I baš mi je bilo drago kad sam vidio Kličevac i ja kao evo da ako se čuje, ja kao ona ne može da priča. Ja kao znate šta, gospođo, ne mogu ja, kaže, da recite vi, ja njoj rekao, ja rekao njenom mužu, rekao, iskreno ovo, to je bilo brzinski, ja sam ja žurio kući. Da. I rekao, evo moj broj telefona, se javite ako nešto treba. Ja sam njemu to izdeklamo u 3 minuta, malo sokovi, biljna hrana, nešto ovo kako od Novak Đoković u tom fazonu, dosta vode i I ona mene zove za mesec dana. I kao, ja sam taj i ta, se vi sećate, rekao, ne sam se. Pa kaže, na Dečoj televiziji ste bili. A, rekao, sjećam se, njoj je bio glas, ono, ko da će da umre svakog sekunda. Radost, kaže, znate koliko je meni bolje? Kaže, ja sam samo primenila onih par stvari što ste vi rekli mojom mužu, meni je mnogo bolje, znate kako se ja sad super osjećam. Šta, ja joj rekao, odlično, aj nastavite. I ona, posle još mjesec dana zove ona mene, kaže, ja sam potpuno ozdravila, ovi lekari ne mogu da veruju, kaže, jedno, što sam ostala bez kose, išla na hemoterapiju, razumiješ? Da, i kao, kako ja vama se zahvalim? Ja rekao, znate šta, rekao, možete se molite Bogu za mene. Ne, jel mogu ja ne? Rekao, ako hoćete da dođem sa prijateljem pa da ispričate iskustvo izlečenja, da je okačen na internet. Kaže, može svako doba. I ja sedim sa dvojicom drugara, pošto ja nisam tada imao kola, dođemo u Kličevac. Ima na internetu, samo se ukucao kako sam pobedila rak dojke, Mirolju Petrović, i skočit će ta, vidi se da je stara slika, da je star video 25 godina. Ostavit ćemo link dole u opisu. I mi snimamo, žena nosi periku, pošto je bila sva ćelavila od hemoterapije, i ona ispriča kako je se izlečila od raka dojke. Samo je malo promenila ishranu, malo više belog luka, stavljala neke obloge od ricinusovog ulja i tako dalje. I snimio sam taj, i sad kad sam video od Kličevac, skretanje isto gde i vaše selo, da, baš mi je bilo toplo oko srca, tako da, eto, to su ovako prvi utisci. A onda kad sam se približavao vaše selu, vidimo neki dimnjak tamo nešto, kako se zadimi i tamo pravi neke probleme. Da. Ali ja mislim da ćeš ti to muđe sa ovim nekim tvojim softverima da to... Od pazi, mi trenutno iskorišavamo to za struju, nije nam loše. Da, znaš, da. Ali... da. Znaš, dobro je i za grejanje i sve, tu nam je, znaš. Dobro, privremeno. Nije baš nešto voda najbolja, ali može da se koristimo, uzmemo ovoj Možemo bolje, kao tehničko da je koristimo ništa. Da. Odlično. Tako da, eto. Imaš ti nešto da pitaš, Miroljuba, sad, da nadam, čudno malo. Ajde ja da preuzmem inicijativu Inače, kad smo se čuli, ja prosto se čuo sa tvojim ocem, kaže... Ja mu nisam verao, izvim što te pitam, ja mu nisam verao da ste se čuli. Da, on mene zove, kao zdravo, ode Saša Vuksanović. Rekao, ovo mi neki rođak iz Kuča, pošto su Vuksanovići čuvena familija iz Kuča, znaš. Ode Saša Vuksanović, rekao, ovo mi neki rođak, rekao. Ja sam jeli otac od muđe, rekao, Vuksanović, ako vi ste Vuksanovići? Kaže, da. A, rekao,
I onda, onda sam te ja pitao za poreklo, ti si rekao sa Cetinja, ali tu bi trebalo se uradi DNK analiza, zato što su mnogi kući sa, pošto je Cetinja bila presnojica, onda su mnogi kući kao ovako intelektualci odlazili tamo na Cetinje. Ja znam mnoge, mnoge kuće koji su iz Cetinja, koji su sa Cetinja otišli posle po belom svetu, ali su poreklom iz kuća. Ima eto, i drugih Vuksanovića, tako da bi to bi trebalo da se uradi DNK analiza, jer ako se pokaže da ste, to se preko DNK analiza odmah vidi, jer kući tačno imaju svoju, zna se tačno koja je DNK. To nema. Brat mi prati to sve i mene iznenadio on, on baš je što se tiče i te gusle isto. Jel on radio DNK analizu? Nije, on, je, on živi, stric mi je bio ovaj na lice, pa je ono iz mesta u mesto. On živi u Skoplju. E, to uradi se bukvalni bris, jednostavno ima ovaj, ovaj srpski DNK projekat, pošlješ im, oni ubace u tabelu i to se odmah vidi. Jel ako se pokaže da, da ste od Vuksanovića iz Kuča, to znači da ste direktni potomci Skenderbega, razumiješ, najvećeg junaka 15. veka, onda imaš, to je onda posebna tema koju možeš da istražuješ, koja je neverovatna, razumeš? Ali čekaj, ali onda ako smo mi potomci Skenderbega, da, a i ti si potomak Skenderbega, znači, rođaci. Mi smo onda familija neka. Vidi, vidi a, Vuksan, po kome su Vuksanovići dobili prezime i Petar po kome su Petrovići dobili prezime, oni su rođena braća. Oni su živjeli početkom 1700. godine. Znači, kraj 17. i početak 18. veka. Tako da smo mi rođaci, ali rođaci smo, to je neka deseta. Da, da, naravno. Opet rođaci. Da, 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 da. I onda, znaš, sutra kad se budeš ženio, kažeš, ja sam od Vuksanovića direktno od Vojvode Drekala, ovo, ono, priča, razumeš, ovo, onda ti skače cena, ovo, razumeš, jer pazi, ove, ove fine devojke je lepo što ti imaš, ne znam koliko imaš subscribera i pregleda, to je sve lepo, ali ti kad kažeš da si ti od te familije, brate, to je, to je, pa dobro, ne treba sumovi nikad budu merili. To je mnogo jaka referenca. To je mnogo jaka referenca, razumeš? A ne, te osobu i da pa dobro, prezime pretežno, da. Jaka referenca. A kako onda sa Acom Lukasom? Pa to ti je, onda ti je to blizak rođak, jer Aca Lukas isto Vuksanović, ali Aca je Lukas, on je iz mog sela, gde ja živim, Petrovac kod Leskovca, njegovi su iz Kuča tu doselili, on je pet kuća od mene. I on je dobio, on je dobio ime po svom stricu koga su ubili komunisti. Koji je bio Aleksandar, zvali su ga Leka. Njega su, njegovog strica su ubili komunisti. Ovaj, i onda je on po njemu dobio ime Aleksandar. Tako da on je, on je, on je dolazio, kad je vadio izlazi, potvrdu državljanstva, on je dolazio tu u okolinu Leskovca da 1906. su iz Crne Gore došli tu to selo, njegovi preci, Vuksanović, onda ste ti i Aca Lukas ste rođaci, razumiješ, onda njega podozoveš u podcast i onda pričate o istoriji malo i on malo da, ovaj, ne znam koliko on istražuje istoriju, ali on je od, on je od, on je, on je meni rođak sigurno, a sad vi ako uradite DNK analizu pa se potvrdi da ste vi isto kući. To možemo svi zajedno da idemo. Onda, onda, onda pravimo, onda pravimo to, onda pravimo podcast. Napravimo na video, ja i Aca Lukas i ovo. Napravimo jedan dobar video, idemo svi zajedno da radimo DNK. Ne, ne, dovoljno je jedan da uradi. Dovoljno jedan da uradi. Jedan kad ozbiljno. Uradi. Znači bilo pa koji, da, bilo pa, koji Vuksanović vaš da uradi, na primjer tvoj brat ili tvoj stric, da. Samo jer se gleda po muškoj liniji, aha, šta je Y hromozom. Ovaj zato se kaže Y haplogrupa. I, znači bilo ko od vas, znači uzmu se štapići u apoteci, oni dugački, ovaj sa unutrašnje strane obraza se urade te, pokupe se te ćelije, ovaj, i to se pošalje tamo njima, oni to urade, to dobiješ rezultate za 2-3 dana i sve ti izbacuje tu. I onda te ubace u tabelu i tačno se vide da li si od tih Vuksanovića iz Kuča. Jer svi Kuči imaju isto, ono, tačno se zna genetika. Ako da, ne, onda da će ti kaže, vi ste od Vuksanovića, možda ste neka druga, isto znamenita kuća, ima Vuksanovića, nisu svi Vuksanovići iz Kuča. I onda, ne znam, možda ste potrođaci sa, ne znam, sa Nikcom od Rovina, možda sam baš sa ovim, da Nikcom od Rovina. Ne, ne znam, razumeš. I to je mnogo jaka priča. Naprimjer, ti u Izraelu imaš da ovaj, u školi ovaj, ili u Debilani imaš da je obavezno da imaju čas kada, dobro, njihove, njihove škole nisu baš kao naše Debilani, ali imaju neke, oni stalno, naprimjer, imaju tamo obaveznu Bibliju da se uči u izraelskim školama i imaju predmet kada uče, kada mora svaki đak da ispriča poreklo svoje porodice. Koliko zna? Da, da, to, da, je, to je lepo. Znam oca, majku, ovo, ovo, a ispričaj to. Ovo ima neki koji zna pa priča. A dobro, mi smo isto u školama imali, evo, ja se sećam u prvom, drugom razredu imali smo crtamo ono stablo. Stablo, da. Stablo i onda crta, znaš, ko je bio ovo prvi. Koliko pa, se sećaš, da. Da.
koliko se sećaš, koliko i tvoji roditelji znaju, ne mogu ja sada znam ono previše, ali bilo je to i kod nas, ima i to i kod nas. To mora da je neki nasnik bio pametan, pa je on inače. Verovatno, ja ovde učiteljaca, pozdrav za njega, ovde u drvnu, baš u crnu. A da, to je porodično stablo, tako zvano. Da, da. A da, da, da. Ali smo išli ono nekoliko generacija, išli smo sigurno... Pa možda 3 ili 4 kolena nazad, ne znam, se sećaju ljudi više. Da, da, da. Ali kaže mi, na primer, pošto sad rekao da je Bilana, kakav ti pogled imaš na... Mogu da ne persiram to, mogu da ti... Pošto smo rođaci. Da, rođaci. Kakav pogled imaš na to sada, na školovanje, na primjer, što svi kažu u celome svetu, Skandinavija, Finci, oni imaju odlično školovanje, odličnu vrstu školovanja. Kako gledaš na to njihovo školovanje koje više ono rade sa decom, nije više to toliko zapamti ovo, zapamti ovo, zapamti ono, znaš. Oni više od prvog do četvrtog razreda oni samo komuniciraju sa decom, uopšte nije... Pa znaš šta, ti ako odeš tamo, samo da odeš i da vidiš kakvi su ti ljudi koji hode po ulicama. To je sve bolesno, grbavo, deformisano, kljakavo. Oni su razvaljeni. Tako da oni stalno, ti kad čitaš te portale i da. Te vesti, najbolje se živi u Danskoj, znaš, ono, to su sve nameštene, da. Razumeš. U Holandiji je ovo dobro. To su razvaljene države. To su razbucane države. Kod njih ne postoji... kod njih ne postoji... Znaš, šta je obrazovanje? Potiče od reči obraz. Znači, ti se učiš stvarima da čuvaš svoj obraz, svoje dostojanstvo, svoje Božje oblike. U čemu se razlikuje čovjek u odnosu na sve organizme na planeti Zemlji? Po tome što ima dostojanstvo. Pas nema dostojanstvo, konj nema dostojanstvo. Samo je čovjek stvoren po Božjem obličju. I ti treba u školi da se učiš da čuvaš dostojanstvo. Da. Obraz. Kako ćeš ti to da sačuvaš? Ti ako si rob, ako ništa ne znaš, ako si glupak, moraš da radiš da te neko zaposli. Kako ćeš ti da čuvaš dostojanstvo? On ti kaže, uradi ovo, neku gadnu stvar. Ti kažeš, neću. Nećeš, otkaz. Ima ko hoće. Razumeš? Znači, zato je stara jevrijska izreka kaže, neobrazovan čovjek ne može da bude pobožan. Neuk čovjek ne može da bude pobožan. Ne možeš ti, znaš, mene zovu tamo neki sektaši, ne da mi gazda da ja ispunjam ovu Božju zapovest, tera me da radim ovo. Ba to, hoćeš da držiš Božje zapovesti? Pokreni svoj privatan biznis. Onda si ti slobodno držiš Božje zapovesti. Ti kad si rob u firmi, ima da radiš šta ti se kaže, bato. Da se prehraniš. Istino, da. Ja ću da dam otkaz. Ti ćeš da daš otkaz. A šta će da, ko će ti država tvoju ženu i decu? Razumeš? Udala se ta žena za budalo, ovaj ne zna ništa da radi, razumeš, zaposlio se radi za 300-400 evra. Tako da, ključ je da oni sve u svetu reklamiraju tu njihovu destrukciju. Evo, na primjer, u tim školama, goveđim u tim skandinavskim zemljama, a to ti je danas na ceo zapad, ti, na primjer, u tim školama ne smeš dečaku da se obratiš sa i da kažeš ti si muško ili ti si žensko, devojčici. To je najstrože zabranjeno. Postoji nešto što se zove rodna ravnopravnost. Sad ti pričam kakve su njihove debilane. Ti kad vidiš ove naše debilane, misliš, to nisu škole. Znaš, šta je škola? Škola je gde ti učiš nešto da radiš. Da budeš sposoban, da budeš slobodan, da budeš gazda. I opet ću da citiram, pošto su Jevreji najpametniji narod, imaju oni mana, ali oni najviše čitaju Bibliju, oni najviše ulažu u obrazovanje, svoje škole i tako da, i zato su svemu najbolje šta god uzmu da rade. Oni kažu, sloboda se brani obrazovanjem. Sloboda. Znači, ne možeš da budeš slobodan ako si neobrazovan. Obrazovan. I ti se učiš da radiš, da budeš gazda, da imaš biznis. I ti si onda slobodan. Kako ćeš ti da budeš slobodan kad ne daš ništa da radiš? Onda te gazda ti određuje vreme kad ćeš, šta ćeš da radiš, kako ćeš da radiš. Čime se meri bogatstvo? Evo, moj prijatelj iz Amerike je lepo to objasnio, kad sam ja njega pitao, gde se bolje živi, u Srbiji ili Americi? On je odavde, a tamo živi u Americi. Kaže, zavisi šta je sistem vrednosti, šta se bolje živi, šta znači bolje se živi. Ako gledaš materijalno, bogatiji su Amerikanci nego u Srbiji. Ali ako pogledaš gde ima više slobodnog vremena, u Srbiji ljudi imaju više slobodnog vremena nego u Americi. Da. Po meni, kaže on, i ja se s tim potpuno slažem, bogatstvo se meri količinom slobodnog vremena. Ti kad nemaš slobodno vreme, ti ne možeš se posvetiš sebi, ti ne možeš da uživaš u životu. Religiozan čovjek je onaj koji uživa u životu. Kako ćeš ti da uživaš u životu kad nemaš slobodno vreme? A kako ćeš da imaš slobodno vreme kad si glupan? Kad si išao u ovu debilanu gde si učio binomni obrazac, trigonometriju,
koliko goveda se proizvodi u Argentini i ostale nebuloze, koja je glavna reka u Peru i neke, razumeš, ali taj sistem je napravljen da od tebe naprave debila. Zašto? Jer u stara vremena su oni ljude držali kao robove, dođu pokore, ono, razumeš, dođu banditi, ovi inkvizitori, razumeš, i pokore, stave ih u lance, razumeš, i ovo, gledao si ovo. Da. I oni robovi prodaju ih na pijaci, ovo, ono. Ti danas imaš isto. Evo, neću da spominjem sad imena, da ne ispadne da prozivam tamo, ne, evo, danas sam čitao jedan ovaj, sportista iz Srbije, otišao u jedan strani klub i nije se nešto pokazao, i sad no, taj klub kaže, nećemo njega više da angažujemo, imali su ugovor sa njim na godinu dana, ali on ne može da pređe u neki drugi klub, koji on hoće, zato što je on već prodat nekom drugom klubu, koji određuje gde on može da ide na pozemicu. Da. Znači on je rob. To ti je, kao, znači danas rade s ovim gladijatorima, oni su, to nisu gladijatori, to su sportisti. U tom robovlasničkom sistemu. Znači, nije ubijanje dece. To nije ubijanje dece klanje. To je prekid trudnoće. To je prekid trudnoće. Razumiješ? Da. To su ti eufemizmi. To je prekid trudnoće. Znači nisam ja rob. Ja sam sportist. Ne, bato, ti si rob, brate. Razumiješ? Ti si rob, brate. Ti ne vidiš svoju familiju, ne vidiš svoju decu. Razumiješ? Hotel, teretana, sala, utakmica, avion, razumiješ? To je klasičan rob. Ali te mediji tapšu. Bravo, majstore! Bravo, kralju! Ti se napiješ ko svinja. Bravo, majstore, kralju, razumeš? Ti boluješ od 15 polnih bolesti, tamo si bio s nekim dronfuljama na orgijama, razumeš? To, kralju, ono medite, razumeš? Sve medije kontroliš satanista. I ti kad pogledaš Srbije, ove debilane u Srbiji, to ti je ono neka uličarska varijanta, razumeš? Marihuana, mrkanje, pornografija, blejanje, trigonometrija, takmičenje iz matematike, iz fizike, ono majmunisanje. A na zapadu, ovo sa što si spomenuo, kandidatske zemlje, Amerika, tamo imaš ono što se zove rodna ravnopravnost, bato. Šta znači rodna ravnopravnost? Ljudi nemaju pojma. Samo ti pišem kako je kod nas još... Znaš, kod nas je crna pogibija. A kod njih, to je, brate, znači Sodom i Govor. Znači, šta je pol, a šta je rod? To ljudi ne znaju. Znači, pol je ono što imaš između nogu. Da li si muško ili si žensko? Da. A rod je ono što imaš između ušiju, odnosno u glavi. Znači, ti se rodio kao muško, to je tvoj pol. A kakav je tvoj rod, to ti odlučiš u životu. Ti možda kažeš, moj pol je muški, ali ja sam po rodu ženski, ja se osjećam kao žena, ja sam osjećam kao zarobljen, razumiješ? Ili ja sam biseksualac, razumiješ, osjećam se i muško i žensko. Onda osjećam se ovako, duhovni vodič. I ti imaš, na primjer, danas u Americi 123 rodova, gde se on osjeća, nije to sad LGBT, lezbijka, L, G, gay, homoseksualac, B, biseksualac, trans, on je muško, ali se osjeća kao žensko. Sad je dodato Q plus, Q je queer, znači, traži se. Znači, on se traži, ne znaš šta je, znaš. Razumeš, ne smeš ti njega da forsiraš, razumeš, on je muškog pola, ali ne smeš ti njemu da kažeš da je on muško, razumeš, on treba da se nađe da vidimo šta je on, šta njemu najviše odgovara. I to ti je standard u tim, to su debilane, ja ne znam kako da ih nazovem, to je kidanje, bato, to je satanizam, ono, full. To je još kod nas, ali sad i kod nas ima ovaj ministarstvo pri, ne znam, nekom ministarstvu, da. Rodna ravnopravnost. I onda oni tu forsiraju kao ravnopravnost muškaraca i žena. To je šarena laža. Ti samo pogledaj šta se radi zapadu, šta se radi u tim goveđim državama. Znači, to je Sodom i Gomor. Ali oni pričaju kako tamo vide, oni kako rade sa decom, kako ovo. Znači, kad pogledaš njihove statistike, maloletnička delikvencija, narkomanija. Pazi, Daily News ili Daily Mail, mislim da je Daily Mail. Daily Mail je jedan časopis koji izlazi i u Evropskoj uniji, izlazi u Holandiji, izlazi u Australiji, izlazi u Americi. Daily Mail. Pazi. To je odgovor na ovo tvoje pitanje. Mm-hmm. Ti imaš da vodeći uzrok smrti u stvarnom svetu, vodeći uzroci su. Od čega ljudi najviše umri? Bolesti srca, to je broj 1. Broj 2, rak. To je u svim svetu, svuda u svetu. Prošle godine je na prvom mestu
glavni uzrok smrti je abortus. Više od 42 miliona bilo je ubijenih beba abortus. Ali ajde da to snemo po strani. Znači, bolesti srca broj 1, broj 2 rak. Pazi na zapadu. Među mladim ljudima, vodeći uzrok smrti, prema Daily Mailu, nisu bolesti srca, nije rak, nego samoubistvo. Pazi, više mladih ljudi umire od samoubistva nego od bolesti srca i od raka. Pazi, e to ti je slika njihovog sistema obrazovanja, odnosno zaglupljivanja. Znači, kidanje, bato. Ali oni preko svojih medija, tamo se dobro živi, tamo ovo, tamo ono, razumeš? Da, da, i onda da. Ovi naši velikomučenici, ovi koji ne znaju ništa da rade, to su gastarbajteri. Znači, prvi level je debilana. Sljedeći level je gastarbajter. Znači, ko je gastarbajter? Oni koji išu u debilanu. Jer oni koji išu u debilanu, to je ništa ne zna da radi. I on ide da radi kao gastarbajter. Što mu se da, razumiješ? Da on zna nešto da radi. On bi ostao kod kuće. Živio sa svojom porodicom, sa svojim prijateljima. Nigde se tako dobro ne živi kao u Srbiji. Mislim, ne kažem ja da je u Srbiji sjajno. Mislim, da. Srbija tone i ovo ono. Ali kad se uporedimo s drugim zeljama, mi smo u Srbiji, kad poleši kakve su cene i mogućnosti i ovo ono. Mislim, sve teže i teže, jer nas oni stiskaju. Znaš, da. Demokratija je oblik državnog uređenja u kojem se od ljudi pravi robovi. Ali ti je data slobodna volja. I ti sad imaš mogućnost da koristiš slobodnu volju i da razvijaš poslove. Plus, sad ti je omogućeno da trguješ sa celim svetom, imaš PayPal, imaš ovo, imaš ono, i ti ako si pametan, ti možeš čuda da radiš, bato. Možeš čuda da radiš. A onda oni svaki oblik destrukcije prikazuju kao nešto lepo. Evo vidite u Holandiji, nema da se zafrkamo u Holandiji, brate, na ulici prodaju drogu, brate. Pa se pogledaj stope maloletničke delikvencije, pogledaj ovo. Da, sve smrdi na drogu. Oni da nemaju imigraciju, da ne dolaze iz takozvanog trećeg sveta, kako oni, da im ne dolaze ljudi. Pa oni bi, brate, izumrli odavno. To je istina. U Americi, kad pogledaš u svim američkim kompanijama, ko su najuticajniji ljudi u domenu rada, menadžeri, ove poslovođe, inženjeri, ovo, tu nema Amerikanaca, bato. Amerikanci su vlasnici, ali zaposleni, svi najpametniji ljudi, tu nema Amerikanaca, bato, to sve je imigranti. Da. Razumeš? Iz Evrope, iz Rusije, iz Jevreja Koreje. Jevreja dosta ima. Ima dosta Jevreja. Ali Jevreji su glavno na rukovodećim funkcijama. Jer oni su, oni vode biznis, oni imaju najjače obrazovanje. I zato oni su na vrhu. Ja sam bio u Njujorku i htio sam neku kameru da kupim. Bio sam u B&H Foto, se zove radnja. Ogromna radnja, znači na 5 sprata, sve moguće. Ono, od opreme, od mikrofona, od svega. Ja ušao tamo, svi Jevreji. Znači na svakom mestu gde se nešto prodaje, ovaj radi tamo za Nikon, ovaj radi za Sony, ovaj radi za kompjutere. Dođeš tamo, pitaš ga, kažeš mu šta ti treba, on će to ti srediti i donese. Sve Jevreji. Znači imaju one... Da, wow, ti si ušao u radnju gde su i u naselje gde žive ortodoksni, pa oni isto to rade. Da, prije, ja sam najviše vremena provao u Sakramentu, tamo, na primjer, Fry's Electronics i ove druge, Fry's je bio najveći. To se rade Koreanci. Sve. Znači, sve Koreanci. Ima i tamo Jevreja, ali procenat. Najviše ih ima u Njujorku. Gde ste bio u Njujorku? U Njujorku, da. U Njujorku ih ima najviše. Ali, na primjer, ovdje sam ja bio u Sakramentu, su sve Koreanci. I oni rade posao, znači svuda. Ali što ću da kažem, poenta je da taj njihov sistem obrazovanja, to je sistem zaglupljivanja. I zato svi koji malo drže do sebe, oni šalju decu u privatne škole ili rade homeschooling, znači kućno školovanje. Ono što je tragično, to je da u Srbiji mi po zakonu imamo opciju kućnog školovanja. Znači država Srbija nam je to omogućila. Ti možeš svoje dete da učiš kod kuće. Znači dete ne mora da ide u debilanu među one uličare, narkomane, dijabolike. Po zakonu. Naravno da će ovaj direktor i ovi tamo da se bune, šta sad vi? Alo, imam po zakonu pravo paljba. Čekaj, bez osnovne škole, pošto ona obavezna? Osnovna škola je obavezna. Ti dođeš pred osnovnu školu i kažeš, dobar dan, ja hoću, imam sina, kreće, imam ćerku, kreće u prvi razred osnovne škole, ja hoću da ga po zakonu imam pravo na kućno školovanje, ja ću kod kuće da ga učim, na kraju godine ja ga dovodim kod vas da polaže razredni ispit. Kod njih, razumeš, izađe učitelj, jedan, dva, ne znam kako to po... I oni pred njima polože. Šta, koji su predmeti u prvom razredu, ne znam, matematika, srpski, ba. Da. I on pred njim polože, pred komisijom. Ali ti ga kod kuće učiš, prema planu i programu koji država propisuje. Nikak problem nije. I sad ti, na primjer, imaš u Americi
To uglavnom imaš kod ovih konzervativnih hrišćana. Imaš Christian bookstores, kao velike hrišćanske knjižare. To je ko kod nas Maxi Discount ili tako neka Roda ili ovo. I ti tu imaš, znaš, koliko literature za kućno školovanje, za sve uzraste, prvi, drugi, treći do osmog, pa onda deveti, deseti, ovo srednje, da, da. Razumeš? Iz svih predmeta kod kuće, pa imaš online, razumeš? Znači imaš mogućnosti da učiš dete kod kuće, on dođe na kraju godine, polaže ispit, to imaš danas kod nas. U Americi to imaš sve online. Ti dete učiš kod kuće online. E sad, pošto je to integrisano da ti, da su američke diplome priznate u Srbiji, ti upišeš dete u Srbiji, u neku američku online školu. Radijam, ti mu tu pomažeš pošto on ne zna engleski, ti s njim radiš, učiš, on tamo ima sve za njegov nivo, on polaže testove uz tvoju asistenciju ovo ono i na kraju dobije diplomu koja je sertifikovana u Americi. Po međunarodnim ugovorima ta diploma mora da se prizna, taj sertifikat u Srbiji. Ne može niko u državi Srbiji da te, tvoje dete ne ide u ovu našu školu, brate, ide u američku online, šta je bilo? Sve, znači mora da bude u okviru zakona. Da. Ali to niko ovde, prvo, o tome ljudi malo znaju, i drugo, da, i ovi koji znaju, ja znam ljude koji to znaju za ovo. Ne koriste. Aj ti, brate, se ratosiljam deteta da mi ne skače po glavi, sad ću ja s njim da radim kući, brate. Treba da idem na futbol s drugarima, brate, idem na pecanje, da blinkerišem, idem tamo, nekako na barica ovo, razumeš, boli njega uvo za dete, razumeš? Pa, za samo da ga skine s grbače, razumeš? I onda mi propadamo, jer se ne brine o tome. Jel ima razlike između ovih privatnih škola i državnih? Misliš, kod nas ili... Kod nas. Pa znaš u čemu je razlika? Razlika u tome što u privatnim školama je malo veća disciplina. Ali deca tamo ništa pametno ne uče. Mislim, sve te privatne, privatna osnovna škola, privatna srednja škola, kaže privatna gimnazija. Jel on uči nešto da radi, bato? Ti provedeš 4 godine u srednjoj školi i nisi u stanju da pokreneš privatan biznis. Pa kakva je to škola, brate? Pa dođi kod mene na 3 mjeseca, 6 mjeseci, ja ću te naučim, razumeš, da pokreneš prijatni biznis. Ja ću te naučiti za mjesec dana. Ti, pogotovo sad u eri interneta, ti na internetu imaš znanje iz svih oblasti, brate. Evo ja moj prijatelj koji radi software engineering, koji radi za razne firme širom sveta. Jedan je od najjačih u svetu u toj oblasti. On kaže, Miro, ja sam se učio preko interneta. Sve. Ti na internetu sve imaš. Tebe u Americi niko ne pita za diplomu, nego te pita, znaš da radiš. I kad se zapošljaš u firmi kod nekoga, i ako pokrećeš prijatan biznis, ti pokrećeš prijatan biznis, državu ne interesuje da li si ti završio školu, nisi završio školu. Tebi treba diploma u Srbiji, ako hoćeš preko stranke da se zaposliš. Znači, za to ti treba. Ako hoćeš da napreduješ u sistemu, moraš da imaš diplomu. Ti danas u Srbiji, brate, jel hoćeš da ideš u stranku, brate, preko stranke se zaposliš? Pa, brate, šta ideš, blejiš 4 godine, imaš, brate, raspitaj se malo ovo, ono, imaš da kupiš diplomu, blejiš 4 godine, brate. Kad je već muljaža, takva korupcija, odvaljivanje, brate, onda budi u fulu buzdovan, razumeš? Odeš, nađeš tamo, ima tamo ovaj prodaj diplome srednja debilana. Kraj priče, kupiš fakultet. Priključiš se masonima. Pa možeš se priključiš, znaš, postoje 2 sistema. Ovaj goveđi, i ovaj zdrav, biblijski, božji, ili kako god ćeš da ga pozoveš. U ovom goveđem sistemu postoje pravila ponašanja i pravila igre. U ovom zdravom ima isto pravila ponašanja. Ovde je bitno da si govedo, mube, da imaš diplomu, znači postoje različiti leveli. Ako hoćeš da budeš neki piličar u sistemu, završiš debilanu, fakultet, budeš ono i onda te zaposle, učlaniš se u stranku, to je ono niži level. Razumeš, i onda tu zavisi koliko si lojalan, koliko si sposoban, napreduješ, razumeš, E sad, ako si neki biznis da praviš velike pare, onda moraš da si učlanju u neku međunarodnu tajno društvo, ovo, ono tu da se okreću veće lovo, razumeš. To je taj demokratski, goveđi, satanistički sistem. U zdravom sistemu ti se učiš da radiš. Osposobljaš se da živiš u prirodi. Najveće bogatstvo je porodice i deca. Uložiš u stvaranje dobrih ljudi. Imaš porodični biznis da tvoj sin i tvoja ćerka ne moraju, razumeš, da on ide iz početka, da on pokreće firmu. Ti imaš firmu, zaposlio si svoje sinove da rade i ti firmu razvijaš. Razvijaš posao. I on već dolazi na razrađen posao. Nema on da ide da se muči, da se pati, razumeš, da spava tamo u nekoj rupčagi, razumeš, nego on već im razvija, ali ga ti treniraš, razumeš. I to je obrazac kako su... Zašto je Turska imperija bila jaka
razumeš, pet vekova. Jer su sultani svoje sinove učili da budu bolji od njih. Mm-hmm. I dokle god je to bilo, razumeš, Miloš Oblić ubije Murata. Kak je to vezima, brate, dođe Bajazid koji je još jači. Od njega. Da, razumeš? Da. Tako da, šta je pojent? I onda svaki sljedeći sultan još bolji, još bolji. Jer ga ovaj ga driluje, nema ono, pa ti si moj sine, pa nemoj da ga diraš, znaš, dođe žena, razumeš, dođe žena sultanu i kao, pa nemoj da ga maltretiraš, da ga šalješ tamo na treninge s janičarima. Ne smije žena da pisne, brate. Sikter, bre, tamo, razumeš. Bude ti ćeš da se baviš kako će ja da treniraš, ne smije da pisne, brate. I on ga istrenira da bude... Čerku pošlje kod majke tamo da se uči da bude majka, da bude supruga, pošto je muža. Razvija se, bavi se čime hoćeš, se bavi slikarstvo, hoćeš pevanjem, ovo ono. Ali zna se koja je tvoja osnovna obrza, razumiješ? Ako ne, evo, ti si roditelj, da. On nije, pa ne znam. Evo, mi nismo pripremali ovaj razgovor, pričamo ovako. Da. Evo, ti si 10 godina mlađi od mene, ali imaš dovoljno životnog iskustva. Snalazio si se, bio si tamo, bio si vamo, imao si razna životna iskustva. Da li ima nešto lepše? Ali iskreno mi reci, nemoj da sad, to sam ja tvoj gost, pa da mi ti obo dobro. Ispoštovanje. Ispoštovanje. Znači, da li ima nešto lepše nego biti, imati svoje dete? Ništa lepše. Razumeš? I sad ti kad pričaš nekome imati svoje dete, to je nešto naravno. Sad ti kada ima, daj, nemoj da lupaš, bez ti, znaš. Znači, to će svaki roditelj da ti kaže. Čak i onaj najpolupaniji roditelj će ti kaže, on će jesti, jer jeste, nema ništa lepše, ali brate, to je obaveza. Pa jeste obaveza kad se udala za budalu koju ne može da ti izdržava, razumeš? I moraš da radiš u fabrici u tri smene, razumeš? I onda ti učiš svoje dete, da, razumeš, da imaš porodicu. Da uživaš sa tom decom. Da te ta deca poštuju. Vidiš, u demokratiji ti nemaš porodicu. Ti imaš penziju. Penziju. U zdravom sistemu ti imaš porodicu. Znači, roditelj brine o svojoj deci. Kad roditelji ostare, deca brinu o roditeljima. I svi žive zajedno, ne žive svi sad u 20 kvadrata. Nego na jednom imanju tu je otac i majka. I onda tebi, ti sutra se oženiš, imaš decu, tu je tvoja majka, tu je tvoja sestra, tu je tvoja snaja. To, razumeš? I mi smo kao jedna komuna, razumeš? Jedna mini zajednica, jedno bratstvo. I stalo puna kuća. Razumeš? I to je, mislim, ja imam četvoro dece, kuća u kojoj nema malog deteta, to je pusta kuća. I onda ti učiš i učiš svoje sinove, brate, mora to tako, tako. Noćeš budeš neradnik, brate. Nisi član porodice, pali, brate, idi, skači iz petog sprata, ako si budala. A ti ga učiš da bude. I onda, i to je prava sreća. A ne da je sreća, razumeš, ti naduvaš, da se ti naroljaš, da odeš na orgije, da odeš na exit i da se urnišeš i onda ovi goveđi mediji, a su provod bilo ovo, fuja, brate. I onda ti se ložiš na te goveđe, na taj goveđi aplauz, razumeš? To je ko kad bi otišao u dom za retardiranu decu i oni, ti nešto odvališ i oni, a, bravo, mater. Pa misliš, šta znači taj aplauz retardirani? E to ti je ovo, kad, ovo današnji aplauz i ovih bezmozgovića, razumeš? Tako da, jako puno znači to da mi pravimo naše škole i to je ono što radi Sveti Sava. Srpska srednjovekovna država je bila najjača zahvaljujući zakonu koji je uspostavio Sveti Sava. I kad su ljudi se pridržavali tog zakona, Srbija je bila najjača država u svetu. Pa Rusija je iskopirala zakonopravilo Svetog Save, Ivan IV. Vasiljević, najomiljeniji ruski car, on je skidao fazon od Svetog Save. Bugari su uzimali zakonopravilo, razumiješ? Tako da, ako se ne ratimo tim tradicijnim vrednostima, mi ne možemo budemo srećni. Onda će sreća da bude alkohol, marihuana, prostitutke. Kakva je to sreća, brate? Sreća da se valjaš u blatu ko svinje. To sreća. Tako da, ali kad ideš u debilanu, evo, ja sam gost u jednoj emisiji na televiziji Happy, ima na internetu ko hoće možda pogleda, bila je tema narkomanija. Ja sam tad saznao neke informacije koje nisam do tad znao. Tu je bio neki liberalni lekar, neki koji, neću da mu spominjem ime, koji kaže, u malim količinama droga je lekovita. U malim količinama. Znači, ključ je doza. Znači, ako ti uzimaš alkohol, duvan, kokain, heroin, u malim količinama, to je lekovito. Ali moraš da znaš dozu. Ako uzmeš veću količinu, onda može da bude letalno, može da bude smrtonosno. I onda ovaj tu bio neki, a ovaj radi u sistemu, ovo neki taj, oteko sav od alkohola, puši cigare, on priča, on psihijatar, mislim, on cirkus, brate. A pored njega sedi neki penzionisani psihijatar. I sad on, znaš, baja u penziji, znaš, ne možeš dobiti otkaz, ne mogu da mu oduzmu licencu, boli ga uvo, razumeš.
I on kaže, gospodin, ajde, znaš, a ja ovde, a ja pričam moju priču, ovu zdravu. Ali on je i na institutu nekom, razumeš. I ovaj penzioner, taj psihijatar pored njega, kaže, gospodine, pa kaže, mi smo radili istraživanje, kaže. Naš institut je radio istraživanje. Pa znate vi da 90% narkomana prvi put proba drogu u školskom dvorištu. Pazi, istraživanje u Srbiji. Uf. 90%. To nije tačno! Ovo je skočio, ovo je kao, pa imamo studiju, radili smo mi ovo, ono. Ovo je kao, pa da, ono. Promenite. I sad, bazi, Mato, ti šalješ dete na tako mesto. To samo se pokazuje koliki si bez mozgovici. I šta ti tu možda? Možda ti to da me. No. Ti se bavi sobom, svojom porodicom, svojom detetom, pričaj koliko je taj koncept kućnog školovanja, tako se školi naši preci, koliko je on dobar, pa ljudi neka izaberu. Satanistička kampanja će da radi svoj posao. Treba svoje, da. Da, da. Ali mi treba, razumeš, jača je kap istine nego okean laži. I tu kad ti skupiš 2-3 pametna čovjeka, evo pogledaj šta znači, ti si napustio debilanu, pre nego što sam ja pričao protiv debilane, koliko sam ja shvatio. Da, da. To su mi rekli neki prijatelji. Ja nisam tebe pratio, ja sam čuo za nekog muđa, ali ne znam čime se bavi. No, pitno da se čuo. Ja sam čuo, neki muđa ima, ali nisam, i onda ovaj jedan drugar mi kaže, pa on je napustio debilanu pre nego što ti počeo pričati o debilani. I sad pogledaj, ti kad si napustio debilanu, to je sigurno da je bilo ono, familija, ovo, ono, baba, oni su mislili da... Samo on nije. Samo otac te podržao. On je bio na moje strani, rekao, kako ti hoćeš, ti odluči svoju budućnost, ja neću da budem taj... Pa ne smijem ja da je kreiriram. Ja mogu da ga podržim. Ali majka i baba su pokojna, su bili... Kako diploma, što ti kaže, znaš, mora da imaš diplomu. Tako. E sad, znaš koliko mene klinaca zove, kaže, brate, maltretira me otac, maltretira me majka, da idem u debilanu. Ali sad gledaj ti ovo. Ti si napravio neki rezultat u poslu koji se baviš. Mislim, ne znam, ja nisam pratio tvoj YouTube kanal, ne znam kako se to je, misliči šta praviš, ali u svakom slučaju, taj posao koji radiš, ti si u tome napravio neki rezultat. Ali evo pitanje za tebe, iako si ti voditelj ove emisije, a ja gost, ali možemo ovako da menjamo uloge. Evo pitanje za tebe. Da si ti ostao u debilani, da li bi ti uspio da napraviš rezultat koji si napravio u tom poslu koji se baviš, ali koliko sam ja čuo, uspešan si? Jel bi uspio da se ostao u debilani? Ne, nema šanse. Evo sledeće pitanje za tebe. Novak Đoković, on nije išao u debilani. Njegova majka, ja sam imao sam čast da upoznam tu sjajnu ženu. Jedan prijatelj mi zvao da se nađemo, gde si, kaže, ajde dođi u restoran Novak. Ja nisam tamo nikad bio, znam gde. Ja došao tamo, ja seo za sto i vidim Novakova majka sedi za susednim stolom. Znaš, ja ništa, ja samo dobro, vidim, ona gleda, ja dobro reče, ja seo. I ovaj mene upoznaje, on se zna sa njegovom, aj kaže, ovo je majka. I ja sam tu malo s njom progovorio. Znaš ti kakav, mislim, ja sam nju malo gledao na internetu i ovo, znaš ti kakav je to otresita žena. Ona nije dala da njen sin ide u debilanu. I ona dođe tamo, ali ona je htjela da ispoštuje sistem. I kao, evo, moj sin će doći vanredno da polaže. Ovi skočili da joj se krvi napiju. Mora da ide, ako ne bude išao, bit će glup ovo, ono, alo, ona ih tamo sve postrojila. Znači, ona se borila za njega. Znaš koliko znači kad jedan mladi čovjek ima podršku roditelja? To mnogo znači. I tebe Bog pogledao što ti je dao pametnog oca, razumeš, koji te podržao u tome da ne propadneš u debilane. Razumeš? I to treba da bude nauk svima ovima koji gledaju ovaj program. Razumeš? Ali ne možeš ti kad imaš roditelje debile, razumeš, mene zove, dobra, to je institut za prirodnu medicinu, koji jeste. Da vas pitam jedan, ako možda im pomognete, moj sin počeo da se drogira. U koliko vaš sin ima godina? Ima 16. Pa gospodine, gde on nauči da se drogira? Pa u školi. U školi. Preko što ste ga pustili u školu? Kad znate da je tamo droga. Pa mora da završi školu. Mora da završi školu. Pa što ne pokrenete neki biznis pa ga ne uključite u biznis? Pa ja imam privatan biznis, kažem. Imaš privatan biznis i posao si dete u debilanu, date da se nauče da se drogira. Kad je počeo da mi psuje i oca i majku. I... Znaš kako mi isto, nikom u životu tako nismo. Juti pas mater ovo, pa! Ja mu spustio slušalicu. Mora da završi školu! Pazi, on zna, ja ga pitam, gde je tvoj sin naučio se drogira? Kaže u školi. Pa što ga šalješ tamo konju jedan, razumiješ? Evo, debil, razumiješ?
Da. I sad zamisli te, te, tu decu, razumeš, kad ga maltretiraju da ide, razumeš, to je strašno. I šta sad ti dolazi? Ali pa praksa je pokazala da ljudi koji su bili uporni i koji su se borili, klinci, jer pazi, po Bibliji, punoletstvo se stiče sa 12 godina. Sa 12 godina. Sa 12 godina čovjek zna da prepozna šta je dobro, šta je loše. Sa 12. I ti, bato, možeš da se boriš sa 12, 13 godina, 14. Mudra diplomatija. Ideš u debilanu, sedneš u za... Moraš, naš otac je da te pesniči. Ali vidiš dokle možeš. Tu negde gde možeš, razumeš, otac ono, baš ga briga, a majka ono... Majka ti ne može ništa, ti sa 13, 14 godina, šta majka može? Može samo da urla. Razumeš? Ti imaš podršku oca, on neće da te pesniči, da vidi, ova možda uro, nema da vičeš, bre, paljba. Razumeš? Moraš se boriti za svoj život. Da, da. To je sila, brate. Može ona da urla koliko hoću, zatvoriš vrata. I tu moraš da si diplomata, moraš da, da, dok ne pokreneš neki privatan biznis, da budeš svoj gazda. Kad budeš svoj gazda, onda ti, brate, iznajmiš gajbu i živiš ti kako ti hoćeš. A ovde sam moraš da improvizuješ. Živiš sa babom, živiš sa majkom, živiš sa otac, otac alkoholičar, majka radi ovaj, histerična, ovaj, gleda horoskop. Sad ti tu moraš da gledaš kako dao ti je Bog život preko njih, kako gleda su polupadi. Evo, zove me neki moma, neki klinja, kaže, mene majka ostavila, brate, kad me rodila, ostavila me tamo pored kontejnera. Ostavila me. I kaže, pokupili me tamo i odveli me u, u tamo sirotište, ovo, ono, evo, ja ne volim ja moju majku, razumeš, ne, ja nju ne volim, ja nju mrzim. Ja kažem, čoveče, ona je mogla te abortira. Bog ti je dao život preko nje. Ona jeste problematična, ostavila te, zašto te ostavila? Pa zato što taj koji, taj tvoj otac nije brinuo o njoj, da sad ja ne ulazim, ja nju ne želim da opravdavam. Ali Bog iskoristio tu ženu problematiču da ti da život preko nje. Ti si sad živ, čoveče, imaš mogućnosti. Da budeš vitez, da budeš vojvoda. Treba dođeš kod te žene da kažeš, majko, hvala ti što si me rodila. A ne ti njoj da pronalaziš mane što ona tebe ostavila pored kontejnera. Razumeš? Ona se borila za život da preživi, razumeš? Moraš da razmišljaš, znači imaš te polupane roditelje, ovaj alkoholičar, majka ova, histerična baba, razumeš? Dobio si život preko njih, staneš, napriš algoritm. Šta ja mogu ovde da uradim? Aha, ova luda, ovaj alkoholičar, ovaj, razumeš, aha, idemo sad ovako, znači. I gledaš šta možeš da iskoristiš da ide tebi u prilog. Aha, maltretiraju me debilana, važi, sad ću ja da sednem u zadnju klupu, ne mogu da skiviram, sednem u zadnju klupu, na telefonu gledam neki softver, nešto da pravim neki internet biznis, ovo, ono, se povežem tamo, evo ga, pera automehaničar, razumeš, sad ću idem kod njega posle debilane, malo da učim ovo sa, oko automobila, razumeš, da naučim, pa ću sutra da popravim kola, razumeš ovo. I polako, korak po korak, boriš se da budeš slobodan, da budeš svoj gazda, da ne budeš gastarbajter. To kad bude kad si gastarbajter, onda si prso, brate. Teško ćeš ti naći gastarbajtera koji sačuva živu glavu. Jer ti, brate, kad radiš tamo među onim debilima 10 godina, 20 godina, teško ćeš ti da posle toga da budeš normalan i sposoban za neki život. Teško. To je kidanje, bato, među onim diabolicima. Ja sam bio u Americi kao svoj gazda. Meni nije bilo dobro. E, nije bilo dobro među onim materialistima. Oni dolaze, slušaju moje predavanja, sviđa im se ovo, mu, be. Ti ne možeš s njima da progovoriš dve reči, to su razvaljeni. Razvaljeni. Te da pričam neku ozbiljnu temu, da pokrem neka moralna pitanja, brate, progutali bi me, razumeš? Tako da, poenta je da budeš slobodan. Znači, sloboda se brani obrazovanjem. Obrazovanjem, da sačuvaš obraz. A obraz ćeš da sačuvaš kad si svoj gazda. Ako nisi svoj gazda, ne možeš da sačuvaš obraz. Jer će poslodavac da te kida. Neće ti da platu ima, da te šikanjera, da te tera da radiš ovaj posao. Jedno, ako se zaposliš kod nekog poslodavca koji je pobožan i moralan, gde ćeš da nađeš takvog čovjeka? To ćeš jako teško nađeš. Dođeš tamo sve šljokadžije, razumeš, ovo kurvari, ovo, ovo, razumeš? Tako da, to su te neke priče, ovaj, ti Miroljube preteruješ ovo, ono, nije to istina, ovo, ono, nije istina. Ja sam pričao o jednoj grupi ljudi, neću sada kažem koja, da ih ne prozivam. Ti preteruješ, ti si njih previše iskritiko. Prijatelj, a ja imao neku promociju u Nišu i došao neki tip i sad tu 50 ljudi na ulici mi nešto pričamo. Bio neki, napali me ovi klinci što me prate da izađemo na izbore. I sad kao skuplju se, ja kažem, ajde idem zbog vas, razumiješ? Ono, mislim, bolje, hvala Bogu što nismo obezbedili potpise.
imali smo ljude, ali nismo mogli da overimo. Pošto je to sve ono, korupcija, mislim da ti ne pričaš šta je luda kuća. Hvala Bogu što nisam ušao u tu žabu. Notari nisu bili dostupni. I ovaj, kako se zove, došao neki bada me proziva pred svima njima kao, vi ste pričali ovo, to nije istina, va, va, va. Kažem ja njemu, bato, a ja te ja pitam jednu stvar. Od tih što sam ih ja prozivao, od njih 100. Znači, tebe pitam, ali reci iskreno. Od njih 100, a sve muškarci. Rekao da dođu u situaciju, pazi, lepa zgodna ženska, bato, u miniću. Zove, ajmo idemo tamo kod mene, bit će piće ovo, ono, ba, ba, ba. Znači, bit će neko mrkanje, bit će kidanje. Od njih 100, da dođu u situaciju da ih pozove ova, a da niko ne vidi da će onda ode kod nje i šta će tamo da rade, od njih 100 koliko bi otišlo kod nje? Ovako gleda. Pa otišlo bi bar 99. 99. Otišlo bi svih 100 bato. Je li tako? Znaš, on se pokunje ovako. Pa i on bi otišao 101. I on bi otišao 101. I rekao, ja njih, rekao, bato, ja njih prozivam za neki mnogo manji greh. Ja njih pozivam za neki mnogo manji greh. Oni Srbi, Srbi mi, aaa. Koji bre Srbi, bre? Treba gonjeva motka, brate, dijete kod Peranovića, da postanete Srbi. Fini ste Srbi, jer ste banditi, razumeš? Alkoholičari, kurvari, kako može da bude Srbi kurvar, brate? To je nonsens, razumeš? Tako da, ovaj, ako se mi ne vratimo tim, toj priči, razumeš, i kako ćeš ti da budeš slobodan ako si kurvar? Ne možeš, ti si zavisnik, brate. Ti si zavisnik. Kao droga. To je droga, razumeš? Tako da... Da li je ova Turska imala utjecaj 500 godina nad nama ovde? Pa nije, znaš šta, znaš kako je Turska propala? Turska je propala tako što su krajem 19. veka se pojavili takozvani mlado Turci. Razumeš, koji su bili moderni Evropljani. Ovo. I znaš kako su, zapad, i znaš kako su zapadni kriminalci napravili ovu modernu Tursku? Našli su jednog našeg čoveka, oni su, njegovi preci su prešli u islam, on je iz jednog mesta u staroj Srbiji, koji se zove Svetigrad, pa su mu Turci promenili ime u Kođadžik, tako se danas zove, Kođadžik, to je u današnjoj Makedoniji. I taj islamizirani, potomak islamiziranih Srba, on se zvao Kemal Atatürk. On je osnivač moderne Turske. To je bio jedan kurvar, jedna bitanga, jedan okultista, on se mrkao tamo u Engleskoj, tamo sa onim na britanskom dvoru sa onim prostitutkama. Znači, bio satanista u full, ateista, ono. I oni su njega iskoristili da od Turske naprave sekularnu državu. To nije islam, to nije islamska država kao što je nekada bila. Da. Zasnovana na islamu. Da. Nego sekularna država. Oni su njima promenili pismo. Turci su nekad pisali arapskim pismom. Oni pišu sad latinicu. Imaju kako ti kad dođeš u Tursku, tačka. Brate, to ti je... Znaš kakad je Turska? To... Da ne znaš da si u Tursku... Da nema onih starih džamija i poneka pokrivena žena, ono, razumeš? Ti bi mislio si u Americi. Bio sam pre nedelju dana. Si bio? Da. Znači, to ti je ko Amerika. Da, da. Znaš kakvi su Turci? Nisu baš kovi zapadnjaci, ali, brate, ono, ja bio u nekom hotelu, imao 50 kanala. Ja kad sam bio, to je bilo 2000... To je bilo predno 20 godina. Možda 18. I sad ja volim orientalnu muziku, ono, viu, razumeš. Uzo, ja menjam kanale, brate. Ono su... Turci pevaju heavy metal, ono neki. Da ti me zafrkavaš, brate. Ja okrenem sledeći spot, ono neka polugola peva na turskom, neka ljubavna pesma. Ovo. Posle sam ja čuo ove turske serije, ovo, razumeš? Da. Nije to ko ove američke. Da. Ali, brate, znaš šta su Turci nekad bili, znaš šta je islam? Razumeš, da ti dođeš da dođeš u Saudijsku Arabiju. Znaš, kakav je tamo red, kakav je tamo, razumeš? To je potpuno druga priča. To, Turska, to ti je... Mislim, i Turska je top kakvi su ovaj zapad, ova Evropska unija. To je Sodom i Gomor. U Turskoj se još sačuvala tradicija, nije to, ali daleko je to. I ti tu vidiš kako je Turska propala. Došli ovi liberali, mlado Turci, ovo ono, i našli ovog polupanca Kemala Ataturka i naprave, razumeš, sekularnu državu. Mislim, to je cirkus, razumeš. Mislim, opet kažem, Turska je mnogo ozbiljnija država nego bilo koja Evropska unija. Zato ni nju neće ni da prime u Evropsku uniju. Turska je, ali nije Turska to što je nekad bila. Znači, Saudijska Arabija ti je ozbiljna priča. To je ozbiljna priča. Tako. A misliš da idu ka tome da će sve to da unište? Pa znaš šta, oni idu na to da će sve da unište,
Razumeš, to je ono što se danas dešava, to, ja to zovem satanistička žurka. Znači, da. Satanistička žurka, kidaju sve, kontrolišu. A jel mu dolazi kraj? Jel će biti nekog, znaš, kada će, tako, tako. Sad ste se izdemonizovali do kraja. Nema dalje. Ima neko, znaš, neki kraj. Ima, pa piše u Bibliji da će Bog da interveniše. Znači, Bog dopušta da se... Jer, znaš šta, bol i patnja su mehanizam da se čovjek sačuva od samouništenja. Ljudi sebe uništavaju, uništavaju. I onda ga zaboli. I onda kad ga zaboli, onda on prestane. Ne mogu ja da ostavim cigare, znači, ne mogu ja da ostavim cigare. Ja, to je jače od mene. Dobio dijagnozu rak pluća, brate. Ostavlja odmah cigare, brate, odmah ostavlja. Ima neki koji su totalni dijabolici, ne može da ostavi nikad, razumiješ? Da. Tako da, ti kad vidiš u kom smeru ide ova cela kataklizma, razumiješ? Korona, zaključavanje. A Bog to lepo dopusti. Stojiš u redu ispred supermarketa u gradu, ovo. Halo, buzdovane, vidiš šta ti spremaju. Sutra nećeš imati da jedeš. Prodaj gajbu i briši na selo, razumeš? Sve kontra. U Beogradu se zida, u Nišu se zida, u Leskoj. Ti što ih više biješ, oni se gori, brat. Istina. Sad ide sledeći level igrice. Sledeći level, bato. Rat u k***i. Skočile cene nafte. Kakve veze ima rat u k***i sa cenama nafte? Pa i s mojim menjačima. Kakve to veze ima, da, bato? Da, da, da. Kakve to veze ima? Pa Rusija je tamo, ne zavisi svetska nafta od Rusije. Rusija je, ne znam koja, na osmom mestu po zalihama nafte. Venecuela ima 4 puta više nafte od Rusije. Da. Imaš, brate, Rumunija, ima norveška naftu, ima u Evropi samo. Da ne pričamo ove druge zemlje, Italija ima. Sad nema, razumeš, skoče cena nafte zbog rata. Nema hrane, skaču cene hrane zbog rata u k***i. Jer nema u k***ske pšenice, cićemo po crkama, pa nema da me zafrkavaš, brate. Ali oni naprave, razumeš da ljudi prave majmuna, to ja zovem satanistička žurka, da. To je zove bezmozgoviće. Znači imaš 2 sistema. Oni koji su u sistemu, oni će da stradaju. Ko je pametan, radiš biznis dok se može, ovo, ono, imaš struju, imaš internet, sutra kad ugase, hvala lepo, imam baštu, imam izvor vode, imam šumu za ogrev, vidimo se, a ovi u gradu će da pocrkaju. Znači ti koristiš sistem, radiš biznis dok se može. Ali u Bibliji piše da će Bog, mislim, pazi, i da ne čitamo Bibliju, ti vidiš kad vidiš ovaj svet kako je dizajniran fenomenalno. Znači, ti vidiš da postoji, mora da postoji tvorac. Evo sad sam bio u Crnoj Gori, tamo na komovima, jašem, bio sam jednim prijateljem, jašem ono konje, ali konje, znaš kako umiljat. I ja ga milujem onako i zezam se i kažem ovom mom drugaru, rekao, brate, vidiš taj čudo evolucije, nastalo od velikog praska, milijarde godina, žalaj se smeje, znaš tamo. Sam mislio da je eksplozija, da nastane ovaka, taj dizajn, taj konj, kako je to lepota, razumiješ? To samo retard može u tako nešto da pomisli, a kamo li da kaže. A to se uči u školama, bato. Ali čekaj, ako je tako sad, zašto onda, jel ti veraš, na primjer, na život na druge planeti, to sad zbog tog velikog praska? Pošto ja više idem ka tome na veliki prasak. Vidi. I veram u te planete i sve, pa ne, ja moram da... Pa ti si Bilmes, bro. Moram da kontriram, ja ne mogu. Ne, samo ti kontriram. Ako ti veruješ da je od velikog praska nastao tvoj superiorni mozak, da je od velikog praska nastao ovaj pas koga ti imaš ovde, ove keriće, jer ja moram te postim za hronologiju od velikog praska do tvog psa. Da. Znači, bila je eksplozija, navodno, u Semiriju su postali samo vodonik i kiseonik. Da. Taj vodonik i kiseonik su sami od sebe počeli da se zgušnjavaju. Sami od sebe. To je u sukobu sa svim zakonima fizike. I da stvaraju, da se zgušnjavaju i da stvaraju prve zvezde. Prve zvezde su nastale zgušnjavanjem vodonika i i helijuma. I onda u tim jezgru, u tim zvezdama unutra su se dešavali termonuklearni procesi i formirali su se teži hemijski elementi. I onda su te zvezde eksplodirale same od sebe i onda su se ti hemijski elementi širili po svemiru, pa se opet zgušnjavali, pa opet zvezde, pa utušte su i zvezde su nastali novi hemijski elementi termonuklearnim reakcijama, pa opet eksplozije i tako. I onda od jedne takve zvezde se odvojio jedan komadić koji se hladio milijardama godina i od njega je nastala zemlja. I tu je bila voda. I u toj vodi od nežive materije je nastao život. Pazi, po zakonima postoji zakon biogeneze koji kaže živo nastaje samo od živog.
Znači, sve ovo do sada je kršenje svih zakona biologije, fizike, astronomije, svega razuma. Nastao život od neživog. Nastala bakterija. Ta bakterija počela da se razvija. Ti se, Bato, baviš softverom, baviš se... Znaš šta ti je bakterija? Da je ona i nastala samo od sebe, što je nonsens. DNK, informacija na molekulu DNK bakterije, je složenija nego bilo koji softver koji ti koristiš, koji postoji danas složenije, nastalo samo od sebe. Jebo. To samo retard može tako nešto da kaže. Ili neko kome ispravan mozak u debilani. I onda se taj softver sam od sebe umnožio na viši nivo da je od bakterije nastala glista, složeni sistem. Kako može softver, ti imaš softver za vođenje samoposluge i on će sam od sebe da se update-uje na softver za vođenje banke. To je takav nose. Ali bile su mutacije. Znaš šta je mutacija? Da. To su slučajni procesi koji udaraju u DNK, koji remete. Ne postoji pozitivna mutacija. To je kako bi rekao pozitivan zemljotres u građevinarstvu. A prirodna mutacija? Razumeš? Šta prirodna mutacija? Da se priroda... Da li je sve ovo što je na planeti Zemlji, sve je kreirao jedan tvorac? Sve je stvorio jedan tvorac. Sve je kreirio jedan tvorac. Sve. Nije mutiralo ništa. Ništa nije. Pazi, mutiralo je u smislu da je degenerisalo. Znači, tvorac ga stvori savršenog, ali zbog nezdravog života, zbog promene klimatskih uslova nakon potopa, što su ljudi sve izazvali, da, došlo je do mutacija i do degeneracije. To je prirodna mutacija, tako? To su mutacije koje su, mislim, prirodno u... Ali to nije... Tu nema napretka. Da, znači, da, to je sve degradacija. Ne postoji pozitivna mutacija da će neki organizam da se da unapredi u nekom pogledu, neku osobinu ili tako da. I sad su nastale bakterije, od bakterije su nastale gliste, od gliste su nastale prve ribe, prvi kičmenjaci, još složeni sistemi, pa su te ribe prohodale. Znaš, živjeli su u plićaku i znaš, nije bilo dovoljno vode, bila suša i da bi preživele, one su razvile noge. Ovo ne razvile noge, ali... Razvile noge, Bato, i razvile pluća. Pazi, Bato, nisu razvile samo noge. Nosile jaja na zemlji i jaja na zemlji se ispilili i onda je, mislim, pazi, u tom fazonu se to još. Nisu samo one razvile noge. Nisu razvile i pluća. Jer ribe ne žive, ne dišu na pluće, nego na škrge. Da. Znači, ribe su, da bi preživele, to je, one su se adaptirale. Pazi, ti spustiš ribu na suvo, brate, ona će se adaptira. Nema da se zafrka, će razvije pluća, onda i noge. A ako je daš milion godina... Ali milion godina, Bato, ovde, sve je moguće, razumiješ? I onda su one prohodale ribe, i onda su od riba nastali vodozemci, od vodozemaca gmizavci, od gmizavaca nastale ptice koje su počele da lete, ovamo nastali sisari od druge grupe, onda su sisari se dalje razvijali, onda jedna grupa, takozvani placentalni sisari, tu su nastali... Bubojedi, od bubojeda su nastali tarzijeri, to su majmuni neki mali, pa onda lemuri, malo veći majmuni, pa su nastali ovi šimpanze i ovo, i onda nastao čovjek. Od tih istih sisara je nastao tvoj pas. Znači, tvoj pas je nastao od eksplozije koja se desila pre oko 15 milijardi godina. I ti sad treba da veruješ u tu lovačku priču. I to se predebatu u školama. I to nikome ne smeta. I to je slika kako su oni od čovečanstva napravili planetu majmuna. I oni od njih prave, znači, majmune na hiljade načina. I šta ti to možeš? Sad ćemo mi to da promenimo! Šta ćeš ti da promeniš? Da ti promeniš majmunski svet, pa ima skoče majmuni da te izgaze, bato. Ti možeš da pustiš ove majmune da se majmunišu, gledaš svoja posla, imaš paralelni sistem. Prirodi, radiš posao, imaš internet, edukuješ ljude, ko je pametan, izvolite, ko neće, evo, da se majmunišete, i završena priča. E sada, pošto je Bog stvorio ovu planetu, on ima plan. I on će da pusti da bolest dođe do kulminacije, do jednog mesta, i on će da se umeša. Tako da ono što možemo... Ali Bog to radi nežno. Viš kako je prvo pustio koronu? Soft varijanta. Malo ćemo da vas zaključavamo, malo ćemo da vas maltretiramo. Ko je pametan, prodao gajbu, zbriso na selo, to su retki pojedinci, stanovi se zidaju, betonski kavezi ili tako. Sad ide malo hard varijanta, razumiješ, sad će da bude poskupljenje, nafta, ovo, ono, ba. Onda ide sledeći level igrice. Razumiješ, izazovu. Ti pogledaj 10 zapovesti novog svetskog poretka u Džordžiji. Znači, granitne ploče stavili tamo na 8 svetskih jezika, ne znamo ko je stavio. I tamo napisali, oni ti se napišu šta će ti rade.
Čovečanstvo se drži na 500 miliona stanovnika. Oni ti kažu šta će da ti urade. Ali bez Mozgovići, razumeš, trče, razumeš, na Minsko polje. Otika. Znači, on ti sprema svetski rat. I ti kad čitaš ove portale goveđe koji su sve pod kontrolom tih satanista, oni kažu, da li je ovo uvod u treći svetski rat? Šta će biti ovo? Ali Putin će ih pobediti. Putin će ih pobediti. A Putin pravi nuklearnu raketu koja se zove Sotona. Sad je izbacio novu nuklearnu glavu koja se zove Sotona 2. I Poseidon. Poseidon je paganski grčki bog. Ali Putin će ih pobediti sa raketom Sotona 1 i Sotona 2. Važi, bato, uzdaj se u Putina. Ja ne kažem, Putin je meni simpatičan ovako. Ali Putin ima malo ovlaštenje. Šta se pita Putin? Ne pita za ovo. Znači, on se pita u određenoj meri. Kad pogledaš u celoj planeti Zemlji satanizovani ovo ono, najbolje se živi u Srbiji. Razumeš? Najbolje se živi u Srbiji. Ovde su najmanje zaključavanja, najmanji teror, najmanje maltretiranje. Ti odeš u Austriju, Nemačku. Tako da ti u Srbiji banje. U Srbiji je super kako u drugim državama. I zato ti imaš u Bibliji, što se mnogima ne sviđa, jer ljudima je stalno neko drugi kriv. Kriva mu žena, kriva mu vlast, kriva mu komšija, kriva je ovo, kriva. Biblijska zapovest. Poštuj vlast, ako te vlast fizički ne ugrožava i ne ubija. Znači, poštuj vlast i moli se za vlast. Evo, to ti je primjer u Srbiji. Živimo u satanizovanom svetu, gde vlast ima vrlo mala ovlaštenja, vrlo mala, jer spoljni faktor diktira i ovo, i ovo, i ovo, i ovo. Mi imamo najbolje uslove u odnosu na druge zemlje. Poštuju vlast, moli se za vlast da ovo stanje potraje i da traje koliko može, bit će se gore gore. Ali kod nas je još najbolje, bato. Iskoristi to vreme da zbrišeš na selo, razumeš, da stvori. Čoveku ne treba puno da preživi. Ja te podsjećam, ja ću vas podsjetiti, rimski vojnici, oni su, kad su išli na duga putovanja, on nosi torbu sa pšenicom, sa nekom drugom žitaricom. Njemu dnevno sledovanje je jedna šaka. Čovjeku jako malo treba da preživi. Jako malo. I ti, tebi ne treba puno da preživiš ako malo znaš o životu. Malo vode, malo žitarica, drva za ogrev. I ti ćeš da preživi. Tako da, Bog neće dopustiti da satanisti rade neograničeno dugo ovo kidanje. Ali mora da dođe do nevolje na čovečanstvo koje je bez mozga. Jer kako piše u Bibliji, modrice od batina i bol koji prodire do srca jeste lek zlome. Bog hoće ljude da ih izleči. Ali ne može da ih izleči bez... On im prvo lepo priča, neće slušati. Onda idu batine, bato. Bam, bam, bam. Kad ga zaboli, onda nekome mozak proradi. Razumeš? I onda će Bog da pusti nevolju. I neki će se opamete. Razumeš? Jer Bog hoće da spasi sve što može da se spasi. I on to vodi izuzetno precizno i polako i ovo, i ko je pametan, on to vidi. I da nije čitao Bibliju. Da to sve ide i da celo ovo ludilo jedino neka nadprirodna sila možda reši. Inače, ovo sve će da nas pale, bato. Odvalit će da sve, bato. Kako možeš jednu stranu, samo me interesuje, pošto ovoliko bogova, kako to da ima toliko bogova na planeti Zemlji? Pa zato što... Toliko ljudi veruje u različite bogove. Pa zato što je đavo napravio takvu priču da je naučio da nije tačno da postoji jedan bog, tvorac, koji je dao udžbenik kako treba da se živi, a to je Biblija, da. Nego ima hiljade bogova, ovaj bog ti je ovo, ovaj je za ovo, ovaj za ovo, ovaj za ovo, i ova knjiga je ova, i ova je knjiga od Boga, sve su knjige od Boga, svi putevi vode u Rim, svi putevi vode do Boga. Važno da ti veruješ u Boga i da ti se držiš toga, to, a ti ćeš doći do cilja. I to je satanska prevara. Znači, ti možeš da prihvatiš bilo koji koncept religijski na planeti Zemlji, svi će kažu bravo majstore. Samo ne smeš da prihvatiš jedan koncept. A to je koncept koji je dat u Bibliji. Bibliju skoro niko ne čita, najviše čitaju Jevreji, ovi drugi ne čitaju uopšte. Hrišćani ne čitaju, hrišćani prvi deo ne čitaju prvi deo Biblije, koji je najvažniji, koji je temelj, to je Tanah, ili kako su ga antisemiti nazvali Stari Zavet, nije to nikad Stari Zavet, to je Tanah, to je prvi deo Biblije, ima drugi deo Biblije, hrišćani čitaju uglavnom drugi deo Biblije i njega ne čitaju. Bog je ljubav, Isus je umro za tebe, samo ti veruj u Isusa i rokaj, bato, znači, gudra, razume, žene, ovo, Bog te voli, bit ćeš spašen, ne razume. To ti je moderna hrišćanska filozofija. Muslimani imaju neka načela
koja, oni se oni ne prihvataju Bibliju, ali kao prihvataju deklarativno u praksi, ali oni drže do tradicije i oni su po tom pitanju vrlo moralni, muslimani. Jevreji su na najvišem nivou, iako tu ima raznih frakcija oko Jevreja, imaju ultraliberali, imaju konzervativni, ali Jevreji jedini imaju ono što smo mi nekad imali, svoje škole. Oni gde god dođu, otvaraju svoju školu. Da, to je prva stvar. Sinagoga je posljednja stvar. Znači, prva stvar, svoja škola. Svoji restorani, svoje prodavnice, svoje naselje gde će oni da žive. Da. Čuvaju tradiciju. Ti, na primjer, ja znam, na primjer, evo, Jevrejska opština Beograd. Oni imaju jako malo vernika, jako malo članova. Ti na službi u sinagogi, kao što je u crkvi liturgija, na službu dođe, pa ako dođe, ne znam da dođe 5 ljudi, 7, 10, 12, ja ne znam da li skupi se jako malo. Ali oni svaki dan imaju neki kulturni program za članove Jevrejske opštine. Promocija knjige, film, druženje, idu u Kladovo, idu... Znači, stalno oni imaju nešto, oni stalno ulažu da se Jevreji druže oko nekih jevrejskih zanimacija, razumeš, da se ne asimiluju. Stalno, svaki dan imaš neku aktivnost. Svaki dan. Koliko je to bitno da ti ulažeš u narod, ulažeš u porodicu, ulažeš u tradiciju, da deca uče, svoje škole, da. Razumeš, to je svoji fakulteti, to je radio Sveti Sava. I zato... Da, i vezani su, pomažu jedni drugima. Da, pa isto, tako su Srbi nekad radili. Nogu da ti stave i da padneš. Razumeš? Ali mi smo odbacili te drevne tradicionalne vrednosti, prihvatili ove zapadnjačke, destruktivne, i onda mi krećemo da budemo kao ovi na zapadu. Da budemo goveda, kurvari, alkoholičari, narkomani, razumeš? I ali ko hoće na pravu stranu, izvolite, ko neće, izvolite, i sutra kad bude bilo po ušima, kad ovaj odozgo krene da tuče, mislim, ja očekujem vrlo brzo, ti kad pogledaš statistički broj zemljotresa u svetu, on rapidno raste. Rapidno raste. I to nije slučajno. I kad pogledaš gde su najveći zemljotresi i vulkanske erupcije, tamo gde je najveći nemoral. Je li to slučajno? Ne, sigurno. Ne možda bude slučajno za neko. E sad dođu ovi stručnjaci, to se pomeraju tektonske ploče, ova, daj nema da me zafrkaš, tektonske ploče, to može. Ali ovi koji veruju veliki prasak, oni veruju tektonske ploče. I oni koji god goveđe objašnjenje da daju, ovi veruju. Razumeš? Tako da, tako da mi sad ulazimo u apokaliptičko vreme. Mi smo našao kao, pa proći će ovo, evo i ovaj rat u Ukrajini proći. Evo, prošla je korona, sad ide bato jači level. Sad da. Ide glad. Da. Cene u nebo. Plus, oni mogu da isceniraju treći svjetski rat ovako. Ovako. Sa, normalno, da. Zumeš? A jel veraš da će dođe vreme gdje će bude ono, po Bibliji što kaže, doći će Antihristo, ponašat će Boga, ljudi će da veruju. Šta, ali, znaš šta, to kad dođe, to je treći korak. A prvi korak je rat, glad i pomor. Tako piše. I ti vidiš da to ide u tom smeru. Rat, sprema nam se. No. Glad, evo gledaj kako zatežu na sve strane. Pomor. Ima da nas potruju s nekim boleštinama, nešto, razumeš? Samo nešto izmišlja. Evo, majmunske boginje. Jeste, da. Pojavile se majmunske boginje. Gotovi smo. Znaš, mogu da rade šta hoće. Sa ovima koji su u sistemu. Sa ovima koji nisu u sistemu, to je malo teže. Razumeš, to je malo teže. A ove u sistemu, njih će da odvale. Njih će da pokidaju, brate. Šta će da im urade? Mi pričamo o nacistima i drugom svjetskom ratu. Nacisti i drugi svjetski rat su mala maca. Mi pričamo o Maksu Luburiću, upravniku konclogora Jasenovac, koji išao u nemačke nacističke logore da uči zanat. Koji je primenjivo tamo tehnike ubijanja ovon. Pa znaš šta je, on je mala maca za ove današnje koljače i ubice. Znaš šta ovi danas rade? Maks Luburić je imao nekog osjećaja. Kad je bila Dijana Budisavljević, kad je došla u Jasenovac da izlači srpsku decu iz Jasenovca. Kaže Dijana Budisavljević, ja sam objavio njenu knjigu, njen dnevnik. Možda čita, kogod oći ima na internetu besplatno, ima na sajtu naukareligija.com besplatno njena knjiga. Ona kaže, Maks Luburić je bio jako neljubasan. Jako grubo, ovako, verbalno. Ali je dopustio da se jedan deo dece odvede. Mogu da je ubije kokera i nikom ništa. Maks Luburić, kogod je bio ubica i koljačio, on je imao neki osjećaj. Ovi danas, brato, oni kidaju, brato, gaze po leševima. I onda sam setio, pričao s jednim mojim prijateljem tu iz okolina Leskovca. I nešto sedimo i pričamo, znači on kaže, brate, ovo izuvanje, kidanje, šta se radi? Rekao, brate, ovo, rekao, odlično, šta će da bude? On me gleda. Šta misli, bit će gore? Rekao,
brate, pa, narod će biti gore. Ali ti vidiš neki pomak pozitivan? Stalno ide sve gore, gore, gore. Kod nas u Srbiji ide to lagano, sve gore, gore. Lagano. Ide gore. A kod ovih, ba to, to je ono, znaš, taj u Austriji zaključavanje, znaš, ono, ne smiješ da ideš na ulicu, znaš, taj ono, izuvanje. Kaže on meni, hu je, čovječe, sad si me podsjetio na jednu babu. Tu, kaže, što mi je pričala priču, kaže, šta je bilo u tursko doba. Kaže, došao mladi turski haračlija. Mladi, aga neki da ubira harač po selima oko Leskovca. Porez. Porez. I kaže, došao on kod babe neke tamo. Kaže, to je meni pričala moja baba, pričala ta neka, neka baba njemu pričala. Kaže, došao neki, došao ovaj mladi aga. Kaže, baba, harač, 100 akči. To su neke pare bile tog vremena. Baba vadi 100 akčin. Evo, sine, 100 akcija, da te Bog sačuva, da si živi, znao 100 godina. Ovo je Turčin gleda. Nešto nije vremena. Kaže, baba, šta je s tobom, brate? Jel ti dobro? Srećno, baba. Ovdje si bude, psuju vred. Majku, ovdje si Srbi mi psuju majku, ti mi blagosiljaš. Kaže, sinko, ti znaš tvoj deda, kad je on bio aga, on je uzimao 20 akčin. A onda je došao poslije njega tvoj otac, koji je uzimao 50 akčin. Koji nas je kidao. Sad si ti došao, dereš na 100 akči. Da si živi zdrav. Ovaj koji dođe posle tebe, taj će nam j i oca i majku. Taj će da nam dere kožu sa leđa. Da si ti živi zdrav, što duže da ostane 100 akči, bato, da ne dođe ovaj posle tebe, ovaj kad dođe, odvalit će nas, razumiješ? Znači ti misliš da je najgori Maks Luburić, bato, nije najgori. Ima gori od njega. Sad ćeš da vidiš šta je kidanje, bato. Sad su se razvile nove tehnike, razumeš, odvaljivanje. Pa razumeš? Ne si čitao u Teksasu što se desilo upravo pred dan, dva? Ova škola u Teksasu. Ali ja imam informacije koje tu nisu objavljene. Što su mi rekli moji prijatelji iz Amerike. Znači, došao tamo neki dijabolik i pucao po deci. Je li tako? Da. I roditelji su saznali, jer su deca javila iz škole. I roditelji su nagrnuli na školu. I došla policija i blokirala prilaz školi. Ne možete da uđete. Čekamo da dođe specijalna jedinica. Znaš koliko su čekali specijalne jedinice dok je došla? Ovaj tamo napravio masakr. Bože, sad čuva. Znači, pitanje za tebe. Da li je to organizovano? Je to organizovano? Policija neće da uđe da snimo brd, čekaju specijalne jedinice, razumeš? Pa oni samo da su pustili roditelje da uđu unutra. Daj, nema se, razumeš? I si izabrao da šalješ dete u debilanu. Nemoj da kmečiš sad i da pričaš. Bata. Da. Evo, juče je bilo finale, kad je bilo finale Lige šampiona. Sinoć. Ja to ne gledam. Ali čisto zato što pratim, poleti bato onaj go, što ja sam pogledao taj go. Ovo je tamo s desnog krila šutira, ova dva obrvena igrača, Liverpoola stoje ko stubovi, zacementirani bato. Pa samo da je malo nogu pomerio, razumeš, on stoje ko zacementirani i lopta došla kod ovog onog Viniciusa, kako se zove, i on ga on dao go. Pa morao da bude zacementiran. Razumeš? Da li je to namešteno? Ja. A daj, Miroljube, no, ja. Ti teorije zavera ovo. Ja ne pratim futbol baš zbog toga, što verujem da jeste. Prijatelju, pa nema se zavrati. Ja neću se bavim da li je namešteno, ali brate, sistem. Ja njima ništa ne verujem. No. Znači, to je satanistički sistem. Znači, ništa ne verujem. Radite što hoćete. Znači, jaj zdravo. Neko, što bi rekli Podgoričani, neko vam je veliki sretni put. Znači, to njihovo ubijanje, teroristički akt, desio se teroristički akt u metrou, u Lisabonu, u ovo, ono. Ma nemoj da me zafrkavaš, brate. Nemoj da me zafrkavaš. To ti prodajem maglu nekom drugom. Znači, ja to ništa ne verujem. Ja njihovim medijima ne verujem ništa. Ko što ne verujem njihovom sistemu obrazovanja, razumeš? Radite što hoćete. Ja samo kažem ljudima, ljudi, napustite taj goveđi sistem, dođi u selo, živi, budi svoj gazda i nema da od tebe prave majmuna. A ti šalješ svoje dete u debilanu da uči da je nastao od majmuna. Da tamo se uči da drogira. Da ide na bahanalije, na eskurzije. Da ovo. Još ga ti forsiraš, alo majmune, imaš devojku. Alo majmune.
I posle kad ti dođe taj dinosaurus u kuću kao snaja i kad ti digne kuću u vazduh, onda razumeš, psuješ sina da je on kriv. Pa si ga ti slao tamo da bude ludak i da nagazi na minu i da ti dovede zmiju u kuću. Konju jedan. I dete ti posle krivo. Razumeš? Znači, ne kradeš šta hoće. Nek nameštaju. Pa pogledaj kada je bilo pre 3-4 godine isto finale Lige šampiona Liverpool Real Madrid. On je golman Karius. Dao je dva gola sam sebi, jedno je napucao Benzemi, drugu, drugi Bale. Ovaj šuta s 40 metara Bale, on ubacuje u mrežu. Ma daj, nema da me zafrka. Oni nameštaju Ligu šampiona finale, bato. Onda izbacili Juventus iz prve lige kao, jel vidite kako u Italiji kažnjavaju zato što se nameštaju. Pa izbace ono za Diabolik, izbacaju Juventus kao važi, zaćemo, oni im dali kintu, oni sledeće godine ušli. Ja sad neko kaže da su u Italiji nameštaju. Vidite da smo izbacili Juventus iz prve lige, jel vidite? A kako komentarišeš sad ovo za Mbappe, a što dobio 300 miliona za 3 godine? Dobio odmah. To su cirkuske predstave šta oni rade. Razumim. Ajde, bolje formulišem pitanje. Novac koji se ulaže u to, kako komentarišeš to? Pošto su ogromne pare u fudbalu. Vidi ba to. Šta to može da promeni u svetu? Ti ako znaš šta je novac koji danas cirkuliše, ti znaš da je to novac bez pokrića. Znači, to je virtualan novac. To ne vredi ništa. To ništa ne vredi. Taj Mbappe, to ti je rob. Šta on može s tim parama? Oni ulažu u njega, znači, novac je samo sredstvo za ostvarivanje ciljeva. Istina. Znači, taj koji je vlasnik banke, on može na elektronski da upiše iznos koji hoće. Što si veći rob sistema međunarodnog, goveđeg, to možeš više da se zadužiš. Znači, pazi ovo. Ti u Americi, niko te ne pita koliko imaš para, koliko imaš nekretnina. Da. Tvoje bogatstvo se meri time koliki je tvoj kreditni skor. Koliko možeš da se više zadužiš? Što možeš više da te zadužiš, to si veći baja, to si bogatiji. Ti sad kažeš ovako, aha, ja sam otplatio kredite, neću da se zadužim. Tvoj kreditni skor pada. Što se više zadužuješ, tvoj kreditni skor je veći. Ti si veći baja. Znači, što si veći majmun, to si veći baja. Razumiješ? I sad ja imaš u Americi trend, koji je jako popularan kod nas još nije došao, kod nas ono polako ulazi, napravili su, ti si možda, pošto si pretpostavljam u ovom elektronskom svetu, možda ti je to poznato, napravili su ovi satanisti sličice, personalizovane sličice majmuna. A, NFT-eve. Tako je. Da. I sad ti kupiš sličicu majmuna i to je tvoj, samo tvoj majmun. I ti možeš da ga stavljaš, razumeš, na svoje profile. I evo ga, na primjer, ja sam video majmuna kojeg je kupio Neymar, ovaj fudbaler. Mm-hmm, on je kupio majmuna, platio ga nešto oko 2 miliona dolara. Tako, milion dva. Tako je, i on ima svoju sličicu i piše I'm a app. I to on kaže, ja sam majmun. I sad, što si veći majmun, bato? Što se više zadužuješ, to ti je veći kreditni skor. Razumeš? I ti kad pogledaš najzaduženije zemlje na svetu, ekonomski najrazvijenije zemlje na svijetu, oni su ekonomski razvijeni. To su te najrazvaljenije zemlje. Oni imaju najveći spoljni dug. Mm. Kako je to veze što ti imaš najveći? Ti možeš onda još više da se zadužiš. Što si veći narkoman, daćemo ti više droge. Još ćeš dobiti više droge. Znači, što si gluplji, mi u tebe ulažemo. A to je novac bez pokrića. I sad taj mučenik Mbappe. No. Šta on, dobio 300 milijana. Šta će... Ti ako hoćeš... Šta će kupi majmuna i on? Vidi. Ima majmuna. A šta je poenta? Kako ćeš ti budalu najbolje da upropastiš? Tako što ćeš da mu daš pare. Znači, daš budali pare i on se razvali, bato. Ali pazi kako ta lova funkcioniše. Naprimjer, ti dođeš u Las Vegas. Pazi, ti kad uđeš u Las Vegas. U Las Vegasu imaš samo dve aktivnosti. Kocka i kuga. Kocka i prostitucija. Znači, to su, ima usput restorani, ono nešto da ješ, ima tamo naprijed neku Veneciju. I nema prozora. To je sve ono, sve zamračeno ono. Da. Znači, psihološki da ti ne znaš kad je dan, kad je noć. I ti u kockarnici nemaš sat. U kockarnici nema sat. Ti ne znaš kad je dan, kad je noć. I ti tu kockaš, razumeš. Ti kad uđeš unutra, on odmah skenira, imaju kamere, odmah skeniraju tvoje like. Odmah znaju ko si, šta sve, ono, tebi zbatu sve. I ti, na primjer, napraviš lovu, ono, mislim, to je namešteno da ti izgubiš, naravno. Ali ako se zadesi, te daš da te ubode neka lova. Ti si, napravio, 200.000 dolara. Oni odmah to vide.
I ti izlaziš iz kockarnice, na vratima te čeka menadžer, čeka te neka napucana kamenjarka, znači kida bato. Poštovani, nama je velika čast što ste vi bili naš gost. Hvala, čestitam vam na uspehu, na osvojenoj nagradi od 200.000, svakan čast, zato što ste napravili takav rezultat. Mi vam besplatno dajemo, besplatno penthouse na vrhu zgrade, za vas, besplatno. Yo, penthouse, bato! On odi u penthouse, evo za vas, ako hoćete da se malo provedete, daje mu ženske, daje mu drogu, daje mu ovo, daje mu ovo, vrate. I on sve te pare što je zaradio, razumeš, sve potroši, znači sve su, sva ta lova se njima vrati, razumeš? I to tako funkcioniše, vrata. To tako funkcioniše. Znači, i to je novac, znači, ceo taj novac koji cirkuliše, taj mučenik Mbappe, taj, razumeš, koji, on, to je novac bez pokrića. Razumeš? I onda oni sad kao Mbappe, i to je priča za, za dijabolike. On je kao srećan. Daš mu dali pare, razumeš? I šta će taj Mbappe sa tog lova? Šta će da uredi? Pa ne, ne. Kad je buzdovan, razumeš? Da je potroši uopšte. Pa za šta da potroši? Hoće potroši to na, ne, na neke, neke gluparije, razumeš? Pa bolje, ili je tupavac, ili je dijabolik. Bolje da odemo onda na nivou više. Da pričamo sad za Elon Muska i za ovoga Bezosa što imaju po milijarde. Šta će oni sa tim parama da radi? Vidi, prijatelju, da li ti imaš milion evra ili imaš milijardu evra? Ima to ništa, ne znam. To je, razumeš, to je njima, to je svejedno. Jer to je virtualni lovac. Da. Ne možeš ti, nek proba taj Elon Musk ili neko od tih igrača da uloži novac u nešto pametno. Pa evo sad, jeste čuli da kupio Twitter? Pa čekaj, to nije pametno. Pa nije pametno. Što nije uložio, naprijed, da on uloži, aj nek on uloži novac u školu Gusala Sandić. Nek uloži novac u Aleksandra Vramova, najboljeg srpskog režiser, on je srpski, on je najbolji svetski režiser. I najbolji svetski kantautor, jer on pravi patriotske pesme i patriotske filmove. Aj nek se usudi da da novac Aleksandru Avramovu, koji je napravio pesmu Lazarica, koji je napravio pesmu Zvona Notre-Dama, koji je napravio film Zvona Notre-Dama. Aj nek proba on da se javi Aleksandru Avramovu i kaže, bato, znaš ti kakav je Aleksandar Avramov, znaš kakav je to, kakav je to igrač? Znaš, kak je taj projekte pravi? To je neverovatno. On sprema film da radi atentat na Pavelića. Da napravi film o tome. Znaš ti šta je to? To bi trebao da bude državni projekat. Država to ne sme da finansira. Odmah bi ovi od ozgo rekli, alo, volovi, šta vi to radite, bre? Šta vi finansirate, bato? Se glopirate, bre. Ne može to da se finansira takvi film, nego se od đubreva, razumeš, film o Tomi Zdravkoviću. Znaš, kakav je to nemoralan film? On je polupanac, našao neku žensku, ja nisam gledao taj film, pričali su ljudi koji su gledali. Ja nisam gledao. To je đubre film, brate. On našao, on nju maltretirao, on se s njom spanđao, on nju maltretirao, išao po kafanama, razumeš, ono, zdravlje, organizam mu se raspada, on viče, ja bi to sve ponovo, to je pravi, on je bravo kralju, lokan je alkohol. Nema se, razumeš? I sad zamisli taj Elon Musk, ili ne znam, neko od ovih, da im ne spominjem imena, ovih naših uspešnih sportista, razumeš? Da on uloži u, da kažem, Aleksandra Avramova, Aleksandra Avramova sve iz svog džepa finansira. Vukojica Sandić sve iz svog džepa finansira. Milosa Samardžić finansira od najvećim junacima drugog svjetskog rata, a gerili drugog svjetskog rata, iz svog džepa. Razumeš? Aj nek proba on, Elon Musk ili neki ovaj naš igrač, da dođe kod Aleksandra Avramova i kaže, bato, ajde da napravimo mi film o Skenderbegu. Napravimo film o Niku Sodrovinu, o Marku Miljanovu. Ajde. I da napravimo, brate, napravit ćemo ga na engleskom, da grmi ceo svet šta je patriotizam, šta je junaštvo, što je požrtvovnost. Ajde. Brate, on kad bi se usudio to da uradi, samo bi objavljeni kompromitujući snimki Ilona Maska sa četiri prostitutki, ovo ono, ovo je seksualno zlostavlja, ovo silova, ovo ono, samo snimci, bato, ba, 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 ba. Ome bi to bilo. Da. Oni su svi ucenjeni, oni su, sve ih imaju, razumeš da ovo. I onda on finansira lečenje dece u Barceloni, razumeš, ono dete je otrovano sa nekim hemijskim satucima, ono tamo razvaljeno na, u porodilištu, razumeš, oni plaćaju leče. Vidite kako brine, on dao milion evra da se izgradi bolnica. Pa bato, ti ako imaš, ako ti hoćeš da ulažeš u zdravlje, da narod bude zdravio, onda će bolnice se zatvaraju. Neće bolnice se otvaraju. Ti čim ulažeš u bolnice, otvaranje novih bolnica,
To znači da je narod sve bolesni i bolesni. Znači imaš problem, brate. Znači, ajde da otvaramo u svakom selu vatrogasnu službu. Gore će se. Sve gori, brate, Srbija gori, ono, brate, u požaru, razumeš? Razumeš? A nećemo se bavimo preventivom požara. To ne smemo, ne smemo se bavimo preventivom požara, razumeš? A na televiziji se reklamira kako je cool, brate, ispušio si cigaru i zadnji onaj uzmeš pikavac i bam, baciš tamo, gađaš ćošak u sobi. Pa razumiješ, a tvoja žena gađa ćošak u onoj sobi, oni pikavci padaju, lete po kući, razumiješ. To je sad novi trend, razumiješ. I ono, kuća gori. Ali nema problema. Rešit ćemo problem. A tu su vatrogasci i spasioci. Izlazi ekipa. Nemate para za vatrogasnu službu u svakom selu. Tu je JP Morgan, banka, pozajmica, bato. Sad ćemo da vam pozajmimo svaki mesec 500 miliona dolara da imate, razumiješ, mi brinemo o vama. Da ne gorite u požaru. A neće da, niko ne sme da ukine program, razumeš, da je bacanje pikavaca po kući, razumeš, da je to debilski i da to izaziva požar. Znači, nećemo mi da se bavimo kako da preventiramo bolesti srca. Srbija je broj jedan u svetu po broju umrlih od bolesti srca. Kancer, tu smo isto prvi u svetu. Prvi u svetu i muškarci i ženje po pušenju cigara. Pušenje duvana ti je drugi vodeći uzrok smrti. Ne smeš ti da se pojavi neko da priča o zdravlju. Ima, brate, prođe Kooperanović 20 godina robije. Razumeš? Da, da. Tako, oni mnogo lečuju ljudi tamo, bre. On je, brate, živote spašava. Ja se sećam tog perioda, tog vremena. Je živote spašava. U kom periodu on bio, pošto ja se ne sećam njega? To je najveći... On je jednog dečka nastradao, već je preminuo taj, šta se desilo? Pa ne, on je... Predozirao. Ja stvarno ne znam šta se desilo. Ne, znaš šta se desilo. On je bio jedan momak kome je majka rekla da mu neće doći na sahranu. Šta je taj uradio od njihove porodice? To sam da čuo. I onda je, ovaj ga je primio, Peranović. I on je s njim radio. I digao ga iz mrtvih. Nije se on izlečio. Nije se on skroz izlečio. On se zalečio i postoje normalan. Koliko toliko normalan. I onda ga je Branislav Peranović je procenio da je on sposoban da može da ode na vikend kući. Na dva dana. I ovaj, brate, kad je otišao, razvalio se. On je znao da Peranović, ako se ne vrati u centar, ovaj šalje ekipu po njega. Aha. Razumiješ, on je znao da tu nema zezanja. I on se vratio i tražio od Peranovića da ga pusti kući. A skroz da ga pusti? Znači da ga pusti skroz. Da ga otpusti, da. A sad o čemu se radi? Bilo je 5 slučajeva ljudi koji su se vratili tako sa vikenda. Pazi, on je izlečio preko 1200 ljudi. Znaš ti šta je to? Znaš koliko je procent? Kod njega je procent izlečenja 100%, ako se pridržaš programa. A u državnoj bolnici u Drajzerovoj, tamo je izlečenje 0,6%. Ja sam gostao u jednoj emisiji sa jednom doktorkom iz Drajzerove, ja kažem, vi imate izlečenje 0,6%. I to je za vas procent izlečenja. Gospodine, pa to je procent... To sam gledao. Kaže, gospodine, to je procent u celom svetu. 0,6%, bato! Ona je zapenila. 0,6% procenat izlečenja, razumeš? Kod ovoga 100%. I on kaže ovako, vidi, bilo je njih 5 koji su tražili posle vikenda, insistirali da idu kući. Insistirali. Bilo ih je više, ali ova 5 su ih zapeli i on ih je pustio. Svih 5 su se u roku 3 dana predozirali i umrli. Svi. Znači, pustiš ga slanca, on je bio ovde... Da, i sad kad se vratiš na to, ti si gotov. Kidanje. I ovaj, on je odmah njega skenirao da je ovaj, razumeš, u tom fazonu. I ovaj nije hteo da ga pusti, nego uzeo, znaš, po tabanama ga fljuskao da ne može da trči, znaš, da razumeš, i tako. Ali ovo je bio pod takvim stresom da kiselina iz stomaka je krenula, njemu je jetra, inače, bila razvijena od ranije, od drugiranja, njemu je kiselina iz želuca krenula, je ušla u disajne organe i on se ugušio zbog tog stresa, zbog te kiseline. Nije on umro od batina. Međutim, to je ovim međunarodnim teroristima i satanistima za vreme Dosmanlija, prethodne vlasti, to je njima došlo ko kec na desetku, evo, sveštenik, crkva, znaš, daj da im se krvi napijemo, razumeš, i onda su ga skembali, to je, znaš, kakav je to montiran proces. Sećam se svega toga, sećam se i snimaka nekih. Ja znam, on je meni pričao neke detalje, ja to neću da o tome da pričam, to može on da priča, kakav je to bio montiran proces, šta je to urađeno, kakav je to zločin, brate. To ti je, brate, međunarodni terorizam.
On je žrtvan jagnje bukvalno bio. Razumeš, i oni su se, i tako da kad se pojavi tako neki lik, kao što je Peranović, da, da dođe neki Elon Musk ili neki tako da uzme da, da investira u pametne stvari, te odvalili bi ga. Možeš ti da praviš porno filmove i da snimaš neke goveđe filmove Toma i ne znam, neke gluposti, razumeš? Ali ne možeš da ti snimaš neki film sa moralnom porukom. Imaš retki su, evo ovaj mladi režiser, sin ovoga glumca Lazara Ristovskog, Petar Iskostovski. Evo, on je svetla tačka. Znači, koji radi neke malo ozbiljne projekte, ne znam odakle mu budžet, ko to finansira. On je uradio film Kralj Petar I. Odličan bravo, film, bravo, odličan film. Ja nisam mogao da verujem da je to naše. Da je neko se usudio napraviti tak film i da mu se nisu krvi napili. Da? Onda je uradio drugi isto fenomenalan film, Bilo jednom u Srbiji. To nisam gledao. Nisam ja. O događajima iz Leskovca, znaš kakav, mnogo dobar film. Mnogo dobar film. Isti taj Petar, mlad momak, ne znam, on je 85. 6. godište. Ne, ono, produkcija je svetska. Znači, znaš kako uradio, brate? I da ti, naprijed, sada dođe Elon Musk ili neki od ovih naših biznismena da dođu kod Aleksandra Avramova ili kod Petra Ristovskog, kaže, e, bato, dođi vam. E, imaš neograničen budžet. Da. Hajde, pravimo filmove, bato. Znaš kak imamo junake? Pa Hollywood je sve izmišljena fake istorija, razumeš? Yes. Daj da pravimo filmove, brate, imaš neograničen budžet, evo imam lov. Kaki, brate. A Hollywood pravi pare. On će da ode na kruzer sa prostitutkama, razumeš? Ja se proveo, bravo, majstore, razumeš? Istina. Evo, pogledaj onaj moj rođak, onaj polupani debeli Luka Dončić, kupio 500.000 neki, ne znam šta je ovo, Chevrolet, ne znam šta je neka. Kupio, brate, klinja, kod mi, ne mogu da verujem, brate, kakav je kupio auto, klinja. Razumeš, i došao na Krk tamo, sam to neki Lamborghini, ne znam šta je bilo. Razumeš, daš klincu pare, brate. Sjeća se kao mene u nasilju, neki klinja, brate, baba mu dala pare, otešao, kupio 30 čokoladnih bananica, pojao, brate, prosro se da izvedeš, razumeš, ja tako je ovo Luka Dončić kupio nekog Lamborghini. E to ti je, razumeš? Sada dođe, brate, još taj Luka Dončić ima poreklo, brate, on je iz Kuča tamo, dođe da ulaže u pametne stvari. Ne, brate, to su isprani mozgovi, razumeš, oni troše pare. To ti ko je u Las Vegasu? On uzme lovu, oni mu daju, sad si rekao, dobit će 260 miliona ugovora, ovo, ono. Na šta će on to da potroši? Na gluposti, brate. Na gluposti. Pa na limuzine, tako. Na tako, neko blenje, razumeš. Kuće, tako, familija, neki, možda. Razumeš, neki. Pa ali opet, što kaže, pare se vraćaju opet tam. Tako. A, pa porodica, stvaranje dobrih ljudi, nula. On će svoju dete šalje u debilanu. On svoje dete šalje u debilanu. Moj sin završio koleđ na Columbia University, na California State University. Kako vi gledate na to Harvard, Stanford i to? Ja sam tamo bio. Ja sam to video. Ti tamo da dođeš, bato, da vidiš ono. To je ko da si došao u Lazu Lazarević, ono ludaru. Oni sede ispred fakulteta, ofarbani u pet boja ko kamerinci, sede, grbavi, prekrstili noge, nešto. Znaš kaki su razvaljeni, brate? Znaš ti kaki su to razvaljeni ljudi? To je užas, brate. To je užas. Da nema, ja opet kažem, da nema tih imigranata koji su koliko toliko normalni, ti Koreanci, Kinezi, razumeš, ovi Rusi, ovo ono, naši ljudi. Oni ne bi imali tamo inženjere. Oni ne bi tamo imali uopšte, njihova industrija ne bi mogla da funkcioniše. Pa Indijci. Ovi Ameri što završavaju te koleđe, znaš kakvi su oni polupani, brate. To je prava ultradebilana. A kako onda nemaš sigurno ni pozitivno mišljenje o tim velikim umovima, Stephen Hawking, Einstein. Pa vidi, prvo Stephen Hawking. Neil deGrasse Tyson. Vidi, ti kad pogledaš prvih 100 najbogatijih ljudi u Americi, niko od njih nije završio školu. Niko. Prvi 100 ljudi. E sad, imaju dijabolici koji oni forsiraju iz... Ali kako kažu? Za nas rade ljudi koji su završili. Da, to je Elon Musk. Vidi, ja nisam završio fakultet, ali ti ako hoćeš reći ko ne mora da završi. Znači, ti si, vrate, rob. Nama trebaju robovi, razumeš, dijabolici. Kako nema smisla. Razumeš? Ima to smisla i tekako u satanizmu. On ti se useru facu i ti se... Ali, vrate, ubijete u startu. Jebi ga. Ja nisam završio, ali ti moraš da hoćeš da radiš za mene. To on tako kaže, ali u stvari nije tako. On zapošlja ljude koji znaju da rade posao. Ti u Americi, ako hoćeš da se negdje zaposliš, on vidi da li znaš da radiš posao i ne radiš posao. Da, da. Mislim, tako je generalno i u Srbiji. Ti u Srbiji, ako hoćeš negdje da radiš, on vidi da li ti znaš da radiš i ne znaš da radiš. Njega ne interesuje da li si u školu. Osim, ako si u sistemu. Hoće budeš nastavnik u školi, može, brate, zaposli se u stranku, moraš da imaš diplomu i zapošljamo te.
Pa ti kad pogledaš svi ti kvazi naučnici, postoje ljudi koji se bave naukom u smislu, razvijaju tehnologiju i tako dalje, koja opet je u funkciji manipulacije ljudima. Mislim, ja, ti sad koristiš ovu kameru za snimanje pametnog programa. Ali u 99,99% slučajeva kamera služi za snimanje destrukcije. Najgledaniji filmovi i ono što se najviše snima, to je pornografija, nasilje, razbojništvo, to se najviše gleda. Reality, smeće. Tako da, razvoj tehnologije u funkciji uništenja čoveka. Jer nauka je sama po sebi neutralna, ali se koristi za zloupotrebu. E sada, postoje određeni naučnici koji nisu u toj sferi, nego koji su u sferi manipulacije na duhovnom planu. I onda oni njih nađu, znači dijabolike, koji će da promovišu satanizam. Naprimjer, doktor Alvarez sa Harvarda, koji dobio Nobelovu nagradu. Za jednu debilsku teoriju da je navodno asteroid zviznuo u Južnu Ameriku, tamo u Centralnu Ameriku, i podigla se velika prašina i tako su pre 65 miliona godina izumrli dinosaurusi. Znači, formirala se velika prašina, sunce nije moglo da prolazi, pošto dinosaurusi su gmizavci koji mogu da žive samo u toplim klimama, oni su zato i izumrli. Mislim, to je majmunska teorija, jer mi danas pronalazimo dinosauruse širom sveta kao fosile, što dokazuje da su oni bili zatrpani, jer fosili ne mogu, organizam normalno ne može da se fosilizuje ako nije zatrpan. Mm-hmm. Znači, to je debilska teorija. Znači, oni su morali da budu, i oni dobili Nobelovu nagradu. Pa onda tamo neki Libi, koji je metoda ugljenika C14, to je jedna debelska metoda, mislim da ti ne pričam, imamo moje predavlje o tome. E, onda se tu pojavlja Stephen Hawking. Razumeš? Recimo, bolestan, a on je naučnik, on je pametan. Ako i vi, dragi gledalci, budete ovako retardirani, razumete kao Stephen Hawking, i vi ćete biti svetski naučnici, razumeš? I on je iznao neku nebuloznu teoriju. Pitanje je da li on to pisao tu knjigu i sete na svu tu nebulozu o velikom prasku i dokazuju. To je debilizam. Ali oni tako nađu neke... Albert Einstein, šta je on? Prvo, Albert Einstein, mislim, šta je on, ne razumiješ? Taj matematički model koji on napravio, da li su neki drugi naučnici matematičke modele koji funkcionišu bolje nego njegov, razumiješ? Ali oni tako nekog izreklamiraju, neku budalu, kao u svetu filma, u svetu show biznisa, i od njega naprave nekog naučnika. I sad ti ako nešto kažeš protiv Einsteina, ti si, razumeš, ili protiv nekog drugog, razumeš, svetski stručnjak, naučnik. Mislim, sad mogu da ih nabrajam takih koliko hoćeš, koji su, razumeš, tako da je sve što se mainstream reklamira, to je fake, to je laž, to je prevar. Nema ništa, znači ništa nema u mainstream medijima da je istina. Znači, ništa. Znači, sve je laž. Razumeš, oni ubace, razumeš, oni, razumeš, fudbalska utakmica je laž. To kod nas još možda ima nešto, nije ne namešta se tu u nekoj sferi. Ali sve je prevara, sve je manipulacija. To što ljudi jedu je laž. Ljudi najviše umiru od nezdrave hrane. Niko ne priča šta je zdrava hrana. Pušenje duvana, niko o tome ne priča. Alkohol, razar, niko o tome ne priča. To je nešto normalno. Ti si... Razvaljivanje porodice kroz kurvarstvo je ovo. Niko o tome ne priča. Ti sad kad bi nekom čovjeku rekao da se ne kurva i da se čuva za brak i porodice i puno dece i život u prirodi, bi rekli da nisi normalan. Tako da, sva ta nauka i sve to što oni reklamiraju, to je laž. 100%, tu nema nik... Ti ne možeš da budeš svetska faca ako nisi dijabolik. Znači, ne može. Moraš da si dijabolik. Razumiješ? Tako da, zato ja, mislim, to mene ne zanima. Ja, mislim, ja pratim čisto da sam informisan šta se dešava. Znači, ja ne pozivam nikakve ustanke. Ja sam spomenuo ovde LGBT. Ne zanimaju me, nek žive kako hoće. Kurvari, krade što alkoholičari, narkomani, dileri droge u školskim dvorištima. Ne zanimam, moje dete ne ide u debilanu i ne razumeš. Ja pričam o paralelnom sistemu, izvolite. I zato je Amerika je najrazvijenija i najjača zemlja, kogod je ona razvila satanizam na najsubtilniji način. Ali Amerika ti je omogućila da ti živiš i na način kako ti hoćeš. Hoćeš da se porađaš na način na koji ti hoćeš, nema problema. Evo dođe žena, evo sestra jednog mog prijatelja u Americi, slušaj, ja hoću se porađam, nema niki problem. Da bude pristojan muž, može. Hoću posle porođaja da dete odmah bude sa mnom, znači nema da ga vi odite tamo, razumeš? Hoću da čekam da izađe, da sva krv izađe
ispupčane vrpce, pa onda će da se odsve. Može. Sve šta bi. I on ti se omogućava. I to je najsubtilniji oblik promocije satanizma. Sve ti omogućava, ali ovamo agresivna reklama destrukcije satanizma. Izvoli, biraj. Evo, imaš ovo, imaš ovo. U Evropi ti je više onaj vulgarni satanizam. Ako nećeš da prihvatiš inkviziciju, odmah te skratimo za glavu. U Americi se to radi fino, razumeš? Fino te obrađuje i tamo je, i zato je tamo najrazvijeniji kreacionizam, iako on nema neki uticaj u Americi, najrazvijenija prirodna medicina, iako nema oni neki praktičan uticaj u američke tokove, razvijeni su i kućno porađanje, i ovo, i kućno školovanje, i sve je razvijeno to. Na najviše nivou. Oni su u Amerika 50 godina ispred Evrope. Ali, to je tako lepo organizovano, evo imaš, ti imaš ova prava, e, i onda ja kažem, razvijajte vi satanizme, brate, da li ćete da pravite žurke satanske, da li ćete da registrujete satansku crkvu, ne zanima me, brate, šta ćete da radite u demokratiji. Ali pusti meni da ja mogu da živim, imaš pravo izbora, da ja mogu da živim na način koji ja smatram, da ja odlučim da li ću da se vakcinišim ili neću se vakcinišim. I moje dete je ovo, kao što je u Americi. I meni se to, i ja, okej, okay. Ja kažem okej, okay. Iako vremenom će oni da zategnu. Kad se satanisti dovoljno umnože, onda će oni da uvedu, brate, vidi, majmunske boginje, ako nećeš da se vakcinišeš, ba to, razumeš, ti ugrožavaš zdravlje cijele države, kad oni dovoljno ojače. Da. A čekaj, kod njih je vakcinisanje može i ne mora. Može i ne mora. Ti ne moraš. Ja nisam znao za to, ja sam mislio da su baš ono striktni oko toga. Kad dete krene u školu, ima formular, kažeš, ja neću da se vakcinišem iz verskih razloga, potpišeš formular, ne smiješ da kažeš da je to iz naučnih razloga. Da. Nego neću iz verskih razloga. Tako da oni imaju pokriće, da je vakcinacija, nauka, ovo ono, može, potpišeš iz verskih razloga, bitno da ja ne vakcinišem dete. Iz verskih, evo, iz verskih razloga, samo mi se skini iz grbače. A jesi bio u Ameriku sad od korone, kada se pojavila? Nisi. Šta rade sada sa vakcinama? Za koronu baš? To ti je ubistvo. Gde god da sedneš, gde god da prođeš, get your third dose of the COVID vaccination, ovo ono. Šta će tebi, ti ako živiš na svaki korak. Ako tebe ne zanima sistem, tebe ne zanima da li se oni vakcinišu. Ti živiš na svom selu, imaš svoj posao, svoju porodicu, svoj privatan biznis, šta imam ja da idem u njegove restorane, da mi on pita da li sam vakcinisan, nisam vakcinisan. Ja neću da idem u njihov bioskop, u njihove institucije, razumeš, ne trebaju mi oni uopšte. Radite šta hoće, tražite vakcinu, tražite prezervative na glavu, šta god hoćete, ne interesuje, bato. Ne interesuje. Ja živim paralelan sistem. Ali doće vreme kada će oni da te zategnu. Razumeš? To je samo privid da te on pušta. Da. Evo imaš ti prava, a mi reklamiramo satanizam. I onda kad se satanisti dovoljno umnože, evo ti kao u San Francisco. Početkom 20. veka kad su se homoseksualci pojavili u Americi, kad su krenuli ono, u San Francisco su ih proganjali. Oni su tražili, samo nemoj da nas dirate. Samo nemoj da nas dirate. Evo su se smilovali, neće da ih diraju. Kad su oni malo umnožili, onda su oni tražili da budu ravnopravni. Razumeš? U sljedećem nivou, oni su preuzeli vlast u San Francisco. I onda ove hrišćanske crkve koje kažu da je homoseksualizam bolest, dođi im, brate, malo teoljevi kokteli, razumeš, bam, bam, bam. Znači, to ide polako, bata. Polako ti pustiš ovde, pa pustiš ovde, pa pustiš ovde. Sutra ti dođu u glave. Pa evo tako i u svetu isto. Tako ceo svet funkcioniš. Tako da, šta mi možemo? Mi možemo da kažemo, radite šta hoćete u vašim ludnicama, u vašim goveđim institucijama. Mi živimo paralelni sistem i molimo se Bogu da sačuva od satanista. Oni će pitanje dana kad će dođu na skolju. Razumeš? To je pitanje dana. Oni se sad maksimalno umnožavaju, rulja bez mozga, razumeš, radi u njihovom sistemu, ne sme da pisne, šta god, ne sme, mora da ćuti. Meni dođe lekar iz kliničkog centra Beograda i kaže, Miroljube, kao, ja sam lekar, radim u kliničkom centru u Beogradu. Zdravo, zdravo. Kaže, samo da znaš, Miroljube, većina lekara na kliničkom centru te podržava. Ali ne sme to jedan da kaže da ne bi izgubili posao i licencu. Ako važi, ba to. Šta imamo od toga što vi mene podržavate tajno? Da, da, da. Vi ćete sutra kad mene budu klali i hapsili da ćutite. Razumeš? Da. Znači, vi ste saučesnici u tom zločinačkom projektu. I zato što je lepo rekao Vukojica Sandić. Šta je junaštvo? Junaštvo je priprema za dostojnu smrt nedostojnog života. Znači, mi vodimo nedostojan život.
pljuju nas, vređaju, gaze po našoj istoriji, nameću sve gadosti u školama, prodaju drogu našoj. Postavili su svoje satanske medije, ismejavaju nas. Izvršili su dva genocida nad nama, nas optužuju za da smo mi genocidaši. Razumeš? Znači, psuju nam majku na svakom ćošku. Znači, mi vodimo nedostojan život. Ali to nije kraj što oni nas, što vodimo nedostojan život. Oni nama spremaju klanje. I mi se spremamo za dostojnu smrt. Evo, mi živimo naš koncept. Verujemo da postoji tvorac. Verujemo u vaskrsenje da će ponovo da stvori ako ostanemo u sedlu, odnosno na Božoj strani. Izvolite, izvolite, koljite. Ali ne možete nas pobediti. Oni će nas pobediti ako mi postanemo kao oni. Ja neću da postane kao vi. Izvoli, kolji. I mene, i moju porodicu. Izvoli, bato. Dostojna smrt nedostojnog života. E, to je junaštvo. Izvoli, bato. Ja ću da pričam moju priču. Nikog ne pozivam na nasilje, ni protiv LGBT, ni protiv kurvara, ni protiv pušača, ni protiv narkomana, ni protiv prostitutki. Raj, ćete legalizujete prostituciju? Šta me briga, brate, legalizujete usvajanje brakova, gej brakova. Ne zanima me, bato. Ili ja na to mogu da utičem? Ne mogu da utičem. Radite šta hoćete u vašim brlozima, u vašim splavovima, u vašim debilanama. Ne zanima me, bato. Ja živim moj život, pusti mene da živim moj život, ti radi tamo što hoćeš. Ja živim moj život. Ja znam da će biti sve teže i teže. Ja znam da je sledeći korak likvidacija, ako me Bog ne zna, ako Bog dopusti. Ja kažem, Bože, dao si mi život, obećao si večni život ako ostane na tvojoj strani. Gospod dade, Gospod uzme, uze, neka je blagosloveno ime Gospodnje. Da će ja pobiju moju decu. Izvolite, pobite, bato, ako Bog dopusti. Hvala ti, Bože, što sam ja mogao da budem s tom decom sve ove godine, ove dane, i što ću jednog dana kroz celu večnost moći da budem sa tom decom. A to što će oni da ih pobiju. Ako je to, ako će smrt moje dece i moja da nekome bude inicijalna kapica, kaže, gledaj šta su satanizam. Ja sam mislio da to nije satanizam to što pričam. Ali evo sad kad sam vidio kako su ubili Miroljuba i njegovu porodicu. I njegovu decu. Sad daleko bilo. I možda će taj čovjek zbog toga da se spasi. Ako je cena da se jedan čovjek spasi, smrt mene i moje porodice, ja sam spreman. Kažem, Bože, izvoli. Ako je to cena, pa ti si umro za mene na krstu. Ali ja ti pričam koji je scenariju, što oni spremaju. I mene to ne zanima što oni rade. Ja radim moj posao. Oni rade svoj posao, Bog radi svoj posao. Istina. I kraj priče. Sad ću ja se opterećujem. Oni meni ne mogu ništa. Šta mogu? Ne mogu mi ništa. Ja se držim onoga što je ispravno i moralno. Mogu da mi skrate ovo zemaljski život, ako Bog dopusti. Nisu me pobedili. Jer vidi, sotonski koncept nije da te on ubije. Sotonski koncept je da te on nagovori na samoubistvo. Da ti sam sebe oduzmeš život. Da ti sam sebe razvaljuješ, da se ti odvojiš od Boga. To je najgora stvar, da. E, i on je tako tebe pobedio. Onda je on na taj način on tebe pobedio. Razumeš? A ne da on tebe ubije. Ti si na Božoj strani, on tebe ubije. On je tebe izgubio. On ide vrši pritiske odavde. Preti ovo, ono, zakoni ovo. Samo te stiska. A Bog gleda da li ti stvarno hoćeš da budeš s njegove strane. A ne, on te malo stisne, ti ciju, i prelaje, evo ja ću da budem sve dan iz tebe. Viš kako su me stisnuli, vidiš, ma ne mogu da izdržim. Da li si imao problema sa stavom koji imaš uopšte? Pa kako nisi imao, brate? Imao si. Pa ja sam u osnovnoj školi, ja u osnovnoj školi nisam bio Vukovac. A znaš zašto? Imao sam sve petice. Nisam bio Vukovac zato što sam na kraju 7. razreda imao 4. iz Ladanja. Razni starešina, jedna nastavnica fizike, maltretirala decu u razredu i ja, pošto sam bio predsednik razreda, tako su me deca izabrala, ja sam branio tu neku decu koja nam maltretirala. I ona, pošto nije mogla da mi da 4. iz fizike, jer sam sve znao, dala mi 4. iz Ladanja. Ja nisam znao. Došao 8. razred, kraj, dele se Vukove diplome, svi dobili Vukove diplome, ja nisam dobio. Ja kažem, šta je ovo, kako nisam dobio Vukovu diplomu? Pitam ja direktora. On pogleda, pa kaže, imao si 4. iz Ladanja na kraju 7. razreda. Pazi kako mi je uvalila kveker. I sad pazi ovaj blam, ja dolazim u srednju školu, i sad dolazi ova razredna starešina nastavnica matematike, jedna ščita. Evo da vidimo da ja sam vaš razredni starešina, sad ću ja da pročitam ko je tu, ko su sve đaci, kad nekog pročitam, neko on ustane, čisto da ga upoznamo, Evo naš dan, Dragica Draganović, ona je bila vrlo dobra, završila, Dragice, hvala, drago mi se ustali, evo.
Evo, tu je s nama Jovan Krivošija. Jovane, ti si bio Vukovac, koliko vidim. Da, bio sam Vukovac, dobro, va, draga mi je. I sad ja znam, onak vidi moje svjedočanstvo, sve petice ima da me pita da li sam Vukovac. Ja ne mogu da kažem da sam Vukovac kad nisam. A u svjedočanstvu su samo ocene, a ne vidi se ono, za, ono ovladanje. To da, ne, da, da. Samo oni. Miralju Petrović, ja ustanem. A, Miraljeve, ti si također Vukovac. Rekao, nisam. Molim? Rekao, nisam. I sad vam znam koje će sljedeće pitanje da bude. Pa kako nisi kad imaš sve petice? Rekao, imao sam četvorku iz Vladenja na kraju sedmog razreda. A je ono otvorilo oči, bato ovako. Imao si četvorku? Kod mene nećeš moći da praviš probleme. Ja, brate, oj, preutra, kakav ono Transformers, brate, o Hollywood isto. Jebo, ono sam ubio, brate, 3 miliona ljudi. Izvladanja, brate. Štorka izvladanja. A jeste tako jako. Ja ništa, ovo se smorio, brate. Ja ovo se, dobro. Znači, ono kidanje, znači, onda su me gledali kroz to, znači, onda me gledali kroz to, znači, kako izgledali. Onda, bato, kad sam krenuo, ovo je na fakultet, razumeš? Bila neka televizija Palma, to se, pa su ju ugasili ovaj počak. Jagodina. Ne, to je... Beograd, bravo. Ne, to je Palma Plus, a ovaj... Bravo, Palma, bravo, Palma. Palma koju je vodio Miki Vujić. Bila je poznata ta Palma. Da, tam, ta to Palma je bila... To je šareni logo. Jeste, to su gledali svi posle ponuđa. Da, da, ovaj Palma i Pink su ti bile najgledanije televizije. Tu je televiziju Palma vodio neki Miki Vujović. Patriota ložač ovo ono. Ali znaš, on hoće da menja svet. On će menja svet. I on tako priča šta su teorije zave, a to dobro bilo u vreme Milošića. Milošić ga pustio da tuče po ovim banditima sa zapada, razumeš? Čim se desio 5. oktober 2000. njega su ono odvalili, razumeš? Pokidali ga, brate. Mislim, nisu ga likvidirali, nego su rekli, vidi, ako nastaviš da blejiš, i on se povukao ilegalno. Znači, ne nastoje da... Tad se ugasilo, je li? Pa da, on je presto to i ugasilo si ga. Ja, i pomti 95. četvrta, treća, a, to je bilo pomno dugo. I sad pazi, 99. godine, kažu meni ljudi, kažu, kaže, ej, ima neki Miki Vujović, kaže, pravi emisiju na televiziji Palma. Kaže, sve priča ovo što ti pričaš, kreacionizam, ovo. Pa ja, ne, ja kući nemam televiziju, ne gledam televiziju, samo preko interneta se informišem. I ja pogledam i vidim, baja, znaš, ono intelektualac, ono priča, ovo, zna sve. Ja odnesem tamo njemu na televiziju, upakujem jednu kasetu sa ovim kreacionističkim emisijama i neko cirkularno pismo, rekao, ja, bo, ako vam se sviđa ovo, čuo sam da vi to puštate, da vas interesuje to kreacionizam, kritika evolucije, teorije zavere, ovo, ono, znaš, ja njemu to, ja ostavio tamo na portirnici, on mene sutra odmah zove. Kaže, ja sam gledao, ovo, kaže, fenomenalno, čovječ. Ovo je, kaže, kad možda ga ostaš? Ako može, kad hoćeš. Ja, to je bio utorak, on meni zakazuje, ja sam utorak odno, on u četvrtak sam odmah gostao, neke emisije, ovaj, dijalog se zove. To je dovodio sve oko jake goste. Ja kad sam tu gostao, bato. On se oduševio, brat. To je bilo, on je to stavio, serijal napravio mojih emisija uveče petak u 8, repriza nedelja u 8. Koliko je to bilo godina. Znači, on je bio odušen. Kad su vidjeli ovi komedija na fakultetu, brate, da mi se krvi napio ovi profesori, ovi. A nisu mi ništa mogli, bio neki Luka Pešić, profesor iz Bjelopavlića, koji je bio prodekan za nastavu. On je direktni potomak onog čuvenog Todora Kadića, koji je ubio zeka malog, onog knjaza Danijela, onog zlikovca što je hteo da siluje tamo po Crnoj Gori. I taj Luka Pešić, on me štitio, razumiješ. I nisu mogli, oni su hteli da me izbace s fakulteta. Desio se 5. oktobar 2000. Došlo je do Smalne i obaču. U roku od mjesec dana su me izbacili s fakulteta. Kao nje, a ja završam magistarske studije. Kao njegova magistarska teza, ovaj, moramo da uradimo, da preispitamo naučnu opravdanost njegove magistarske teze. Već su ispitali pre dve godine kad sam ja krenuo. I nikad se nije sastala komisija da utvrdi, razumeš, i otkačili me, razumeš. I mene, ostavili su novog dekana, ja pričam s njim, kaže, mi smo spremni ako nas tužiš, kaže, razumiješ, ja pitam moga advokatima, kaže, da se ti tužiš sa državom. Da. Kaže, alo, brate. I ja bataljon nisam onda, i onda sam posle završio studije, doktorirao sam u inostranstvu, pošto me ovde nisam mogu, tako da su me tu proganjali.
pa posle ovih zadnjih godina, šta je radio Blic, Kurir, jaš, kaka pljuvačina, razumiješ, ali oni su kabadahe svetske, mogu da te pljuju. I onda ja, a to je meni najveći komplement. I onda ja ove lažne patriote rekao, bato, koliko si puta bio na naslovnoj strani Blica? A? Koliko si puta bio na naslovnoj strani Kurira? A? Da nema da mi pričaš, vate, pa ti da si neka faca, da razumeš, ne... Tebe nikad nisu stavili zato što si peta liga, jajarska liga, razumeš, paljeva, rekao. A čičam bio, vrate, ono me silazi, razumeš, to je za mene nača titula, brati, da ćeš naslovnoj strani Blica i Kurira, razumeš, o, satanski mediji, razumeš, trovači. Tako da, tako je bilo pljuvačina, razumeš, a meni to imponuje, razumeš. Meni je to kompliment kad te satanisti napadaju. Kako si budala, neće da te napadaju. To je, da. To razumeš? Da. Neće napadaju nekog koje je budala. Njega će čak da tapšu u pravilnju. Bravo, majstore. Istina. Tako da, tako da su me tu napadali. Kroz ceo život sam ja, znaš, bio tu tako na proganjan i ovo, ono. Ali to je sve to nešto što je očekivano. Da, razumeš? Da. Ali ja radim moj posao, gde pozivam nikako nasilje, jer problem je na duhovnom planu. Tako da mi vodimo duhovni rat. Borimo se da spasimo, da ljude edukujemo, jer je rat oko informacije. Da ljudima prinesemo informaciju da postoji jedan drugi život, jedan bolji život, da postoji nešto lepše. Da ovo što oni nude, da je to destrukcija. Da postoji priroda, porodica, zdrav život, higijena, privatan biznis, slobodno vreme, istorija, preci, poreklo. Razumeš? Uživaš u lepim stvarima, brate. Uživaš u lepim stvarima. Te uzim, kupim bazen za 100 evra, vrate, sedem u bazenu u mom dvorištu, uživam, vrate. Razumeš? Za 100 evra imam kupanje kako hoćeš, razumeš? Ako hoćeš da uložiš malo više, uložio sam 1300 evra na hidromasaž na kada, vrate, stisnem dugme, ono me sa strane masira, stisnem drugo dugme, od ozdo me masira, treće dugme, ono pali se, gasi svetlo, ugasi svetlo, razumeš, ono live show imam. Piši to za ovo što će pravimo iza kuće. Razumeš? Napravim, brate, live show ko mene hidromasaž na kada, brate. Stavim jednu kadu, tri kade, jedna pored druge, razumeš? Ti dođeš kod mene, sediš ti ovdje muđa. Zvote, ja. U kadu. Razumeš? Stavimo, brate, mikrofone i u kadi pravimo intervju, pravimo podcast. To ćemo dobro. Razumeš? Kad je bio Lepomir Bakić kod mene, razumeš, mi smo snimali u hidromasažnim kadama, razumeš? Moja žena donet... Čekaj, ti imaš emisiju kod tebe da goste neko? Pa ne, ja imam, on je došao sa svojim snimateljom, pa smo... Aha, pravim ja intervjue, kao gost? Pravim ja intervjue sa nekim ljudima, ali to je vrlo retko. Pravim, ali to su specifične kad radim, ne znam, ispovest bivšeg sataniste, pa onda s njim pravim. A ovako, nemam ja neku emisiju, znaš da ovo, ali naprijed kad je bio Bakić, on dođe sa svojim snimateljom, da. Pa mi pravimo emisiju i on to kači na svoj YouTube kanal. I onda, brate, napravim da im bude lepo kući. Jest. Razumeš? To sam ja njemu danas pričao upravo. Razumeš? I sad pazi sljedeći korak. Igramo biljari, pričamo. A naravno. Sad pazi sljedeći korak, što sam provalio. Razumeš? To znaš kad ti promovi... Radio sam za podcast, za dijalog podcast sam radio reportažu gde ja živim. Znaš, pošto ljudi se interesuju za moj privatan život, kako šta. I onda ja, evo brate, da vidite gde ja živim, od podruma do, da vidite šupu, da vidite sve sobe, kako izgleda, znaš. I ja ih došao, ovaj snimatelj, i mi snimili, znaš. I sad ja pričam tu kako sam kopao vodu, hrana, bašta, voćnjako, ja sve pričam. Zove mene neki baja, kaže, Miriljube, gledao sam ovu tvoju reportažu o tvojom imanju, tvoja kuća, kaže, mnogo mi se svidalo, ali kaže, ovo što si pričao za vodu, pošto je problem sa vodom kod mene u selu, kaže, imam ja, kaže, ja bušim bunare, ovo, ono. Ma rekao, brate, nije meni problem za vodu, za piće, ja sam napravio i cisternu, kišnica, skupim kišnicu, razumeš, kad ukinu česmoču, jer oni česmoču mogu da zavrnu u svakom trenutku. Taš. Imam kišnicu, kupio sam neki filter iz Engleske na bazi aktivnog uglja, propustim kišnicu, imam da pijem, doviđenja, prijetno. Rekao, ja pravim jedan drugi ovaj projekat. A znaš, dužijamo životu, bato, dužijamo. A rekao, hoću da ja iskopam vodu, pošto cela Srbija leži na toploj vodi, da ja iskopam toplu vodu, pa napravim ja kod mene banju. Kaže, imam ja čoveka za to. Kaže, ja bušim samo do 80 metara, nema, rekao, ništa. Imam ja čoveka, kaže, koji pronalazi vodu. Rekao, imaš ti čoveka? Rekao, to ono rašlje, ono demoni, ovo ono. Rekao, nemoj, bate, to da bi... Ne, imao neki uređaj. Rekao, daj ti meni telefon. I on mi da telefon, zovem ja tog baja, on je tu negdje iz Aleksandrovca. Ti pronalaziš vodu? Da. Kako pronalaziš? Kaže, imam uređaj, kaže, šaljem elektromagnetne talase, geofizičko, a ja znam to. Ja znam za to zaista, ali to su nekad imale velike kompanije, sad je to, imaju i ovako privatnici.
Au, brate, na osnovu provodnosti zemlje, tačno ti skenira. Koliko para? 150 evra. Kaj pa to dođe ti kod mene? Dođe oko mene, skenira na 350-400 metara. Ima more, bato, pod zemljom. Znači more. Iako već na 200 metara, 150 metara ima nešto što isto možda ukaže na toplu vodu. Sad pazi, 50 metara, 50 evra ti je bušenje, ovaj, kako se zove, po metru, da ti kopa vodu. Znači ako bi bušio na 350-400 metara, to je 20.000 evra. Znači ja 20.000 evra nikad ne bi dao da kupim stan u Beogradu ili, razumeš, ili gasoljeru i vodu. Ali ako mi se naleti neka lova da imam 20 soma... To da, to je ozbiljna priča. Pazi, možda ću da ga nađem na, 100, na 150 metara toplu vodu. Ili cela Srbija leži na toplu vodi. Petrovac, okolina, Georad, Drmno, su iskopali, zapravo izbušili. Vidi, ti sad ovde kad bi ušao da bušiš. Na jezir što je vruć. To je zbog Georada Drmno. Da. I napravili banju tamo. Vidi, bato, ti sad kad bi ovde ušao, kod tebe u dvorištu uzmeš da bušiš. Ja ti kažem, znači sad je pitanje samo na koliko metara. Da li na 100, na 150, na 200, na 300, na 400 plafon. Znači, cela Srbija leži. I to je sledeći projekat. Znači, da uživam, bato. Kad budem imao neku kitu... To je ozbiljna stvar. Iskopam, šta je 20.000? To je ozbiljna stvar. Sitne pare. To je ozbiljna stvar. Iskopam toplu vodu i napravim banju. Bata. I to je samo moja sneg, voda. Da, tvoja pada voda. Pada sneg, jer ja volim da odem u ribarsku banju. Ribarska banja je najbolja banja u Srbiji. Ima unutrašnji bazen, spoljašnji bazen. Pada sneg, topla voda 34,5 stepena. Znači, znaš šta je on? I zato se kaže, ima banja, banjanje, ima reka, more, jezero, kupanje. Ima kupanje da, i banjanje. Ali, ja volim da se kupam, ali više volim da se banjam. I ono, bato, pada kiš, ono, pada sneg. Mi, brate, sedimo tamo u ribarskoj banji, mudrujemo. E sad, meni treba sati po vremena do ribarske banje. Cimanje. Ko ja budem imao kintu, bato, iskopam na 400 metara, nabodem toplu vodu, napravim banju, iskopam bazen, sedem, vato, i ti vidio, i onda pozovem, e, muđo, e, sale. To je ozbiljno biznis. To je ozbiljna priča. I doje uživ. Da vidiš, to ne pada nikom na pamet, znaš. I brate, uživam. Ne zavisiš. Ja nikad ne bih dao za auto, razumeš, dam ja za auto 20.000, 30.000, 50.000. Vato, za banju. Da ja, treba mi auto da jurim ženski. Alo, bato. Ženske se ne ure. Nego prave ženske dolaze tebi na noge, kad si baja. Znači, moraš da budeš baja. Ako ti uriš ženske, onda si poginu. Znači, ko traži... Zato postoji ovaj, izreka. Tu izreku sam ja formulisao. Znači, ko traži Boga, dobije ženu. Ti tražiš Boga, radiš na sebi da budeš baja. I Bog ti pošlje ženu. A ko traži ženu, dobije đavola. Znači, ne tražiš ti ženu. Ti tražiš Boga, radiš na sebi, uživaš u životu. I onda to, ti me privlačiš pametne devojke. On kaže, ko će dođe, brate, dođem ja, idem kod muđe, brate, živim u onom selu, ono Drmno, badno, a nema me za frka. Idi živi u Beograd, pa smrdi tamo, propadni, razumeš? Da. Ovdje ima sve, banja, uživancija, hidromasažne klade, bašta, ima žene koje ti pomažu u kući, živiš ko pri... nećeš da živiš ko princeza u Drmno, idi živi u Beogradu na govnima, brate, razumeš, pa ti se tamo, razumeš, kad si budao. Znači ti, to je spomenuo Srbijan, Beograd na vodi, kako kaže Mirlju, Beograd na govnima, sad je konačno i to rekao. Tako da to, i onda namješteš da uživaš, brate. Na sledeći korak kad budem imao lovu, brate, imam ja na priču štalu da imam konja, volim da jašem konja, znaš kakaj to osjećaj da jašeš konja, brate. To ne mogu da ti opišu, to jednom kad budeš seo da vidiš. Pa onda, znači, imam konja, pa napravim banju, razumeš, pa napravim... Razumeš, napravim tobogan deci, razumeš, napravio sam tamo tobogan deci sa bazenom da se kupaju, razumeš, da ih vodim ja u ovakva park tamo, svakakav vrše nuždu. Napraviš da ti bude raj na zemlji. Jeste. A šta oni rade? Ej, Miljo, šta ti misliš šta radi Elon Musk, šta ima, ne zanima me, bata. Ej, si vidio šta je Biden rekao, si vidio? Razumeš, alo, konju jedan, pa kako si tako glup, je, razumeš? Pare, šta pare, šta pare, brate? Ko je par? Predsjednik Amerike. On se ne pita ništa, bata. Ja, veraš u ta tajna društva? Pazi ovo. Predsjednik Amerike bira direktora federalnih rezervi. To je firma koja je glavna za pare u Americi. Kaže, predsjednik Amerike bira direktora federalnih rezervi. On ga uopšte ne bira. Federalne rezerve njemu daju 5 kandidata i kaže, izaberi jednog. No, ali svi isti. Oni postoje svoje ljude i on, kao on je postavio predsednik, on je postavio direktora federalnih rezervi. I predsednik Amerike ne može da ga smeni.
Znači, ne može da ga smeni. Evo, došao Biden umesto Trumpa, sad smo nagrabusili. Došao Biden, sad ti očekuješ, on će dovede svoje ljude, razumeš, kao on se nešto pita. Došao Biden, on produžava mandat direktoru federalnih rezervi. Ovo koga je Trump postavio. Čekaj, koga ti zafrkavaš, brate, pa valjda će postaviti nekog svog čovjeka. Pa on se ne, ništa ne pita, brate, ovi mu kažu, evo ti pet kandidata i ovaj mu produžava mandat. Znaš, jao, Trump, ovo. A Trump vidi se odlaško kad izađe, on, znaš, ti kad vidiš Trumpa kad on izađe, on, ti vidiš po njegovom ponašanju da on kaže sebi, evo sad sam izašao među vas stoko jedna glupova, sad ću od vas napravim opet majmune, budale, jedne glupave, znaš, to mu vidiš po faci, on se glupira, zafrkava se, ono, majmuniše se, razumeš, ono, vidi se, razumeš, možda radi šta hoće, razumeš, ono, sve goveda, mube, razumeš. I ovi se lože, ali tupavci, razumiješ? Da. Sad došao Biden, ovaj Biden, brate, on senila. No, ja ne znam da li on zna u kom svetu živi, razumiješ? Vratno pod injekcijama ga pred kamerom, on spava, tamo, razumiješ? Da, pusta neku budalu, razumiješ? I ovi se lože, kao on se nešto pita, ono, laži. I sad se ja pričam sa Bezmozgovićima. Bavite se vi Trumpom i Ronaldom i ovim diabolicima. Ja se bavim drugim stvarima, brate. Sada prim stalo, stalo konje, brate, ja sam uživan. Pravim banju, idem na Rikavačko jezero, idem na Staru planinu, idem kod muđe i njegovog oca, razumeš, da mudrujemo pametne stvari. Bavim se lepinstvo, uživam u životu, bat. Šta me briga šta oni rade, ovi satanici. Istina. Se ja bavim njima, razumeš, da ja menjam, da ja menjam svjetski poredak. To ima ovaj odozgu koji može da promeni. Šta ja ti, ja ne mogu ništa da promeni. Narod, celo čovečanstvo od srlja u provaliju, brate, oće. Idite, bas me briga. Ja misliš da će biti ikad reseta? Biće reset. Biće onaj kidaj. Globalni reset, baš. Evo, mi smo na pragu toga. To se vidi da mi idemo, ali šta znači reset? Znači da će da urade, da će od cele planete napraviti konclogar. To je satanski reset. Jer ljudi, razumeš, ako se ne desi nešto strašno, i Bog će to da dopusti, ljudi se nikad neće opametiti. Naravno, čovečanstvo globalno se neće nikad opametiti, ali postoje retki pojedinci kad dođe do nevolje koji će da se prizovu pameti. I zbog tih retkih pojedinaca Bog će da dopusti da se dese strašne stvari. Rat, glad, pomor. Misliš da će da opstane neko? Opstaće, naravno. 500 miliona. Ali 500 miliona. Oni kažu, to je njihov plan. Pa Gates kaže zlatna milijarda. Vidi, to je njihov plan. A Gates ti je... To je njihov plan, ali Bog ima svoj plan. Aha. Ali pazi, u Bibliji piše... Šta da će da bude žestoko? Kaže, dve trećine će se uzeti, jedna će se ostaviti. Znači, bit će kidanje, bato. Znači, to će da bude... Kakav drugi svjetski rat? To je za frkancije. Znači, sprema se... Ma daj, nemoj da lupaš, bre, budala. Važi, bato, vidimo se. Važi, vidimo se. Ja, bato... Ja se spremam za najgore od... Ja se spremam za ono što u Bibliji piše. A misli, to neće u naše vreme. Neće. Će bude sutra. Znaš šta će bude ova godina? Ova godina će bude kidanje, bato. A šta će bude ova godina? Još ako gledaš biblijsku tipologiju. Ali, dragi gledalci, ovo se mi malo šali. Sve će biti... Znači, bez panike. Bez panike, znači, kladionica, Real Madrid, Valladolid, iskeca u dvojku, znači, ne, ali, ovo što pričaju muđe, njegov otac i mene, ovo lože, nešto da je prvo. To smo se mi dogovorili pre emisije, da vas malo isprepadamo, ali sve će biti dobro. Nema mesta panice. Pošaljite dete u školu, evo, otvorila se nova fabrika, prijavite se, zaposlite, prinesite. Sarkazam se osjeća u vazduhu. Sve će biti... Okej, okay. Ovo će brzo prođe rat Ukrajine, ono, sad će cene benzina, to malo skočilo, sad će da padne ispod evra, vidjet ćete. A plate, prosječna plata u Srbiji će biti bar 200 evra. Ovo treba pude. Znači, nemojte ovo da slušate ovo što priča muđe i njegov, oni su malo zastranjeni, došao da žive na selu. Ovo, da su pametni da ovo sve prodaju i da kupe gajbu u Beogradu na vodi. Nije to Beograd na govnima, nego Beograd na vodi, to je čista voda, filtrirana. Jasno, ja mislim da smo i ovo je... Ne, ovo treba da bude poseban. Samo ovo treba da bude poseban klip. Je li ovo Miroljub? Da. Izneverovao bi ja. Što smo mi lepo rekli, objasnim da. Bože. Ja ne znam kako se uključim u temu. Ali kako? Njegov prelaz iz ozbiljnog u onu... Znači, kako kad ugasiš prekidač? Da. Jeste živo Kuran? Nekad u... Kur'an. Pa znaš kako je, Kur'an je nastao kao kompilacija određenih apokrifnih
hrišćanskih spisa i nekih jevrijskih spisa i tačno može se pokaže kako je nastao. Ali ono što je bitno, to je da koliko god ja smatram da je Biblija na osnovu naučnih činjenica superiorni izvor informacije od Kurana, muslimani su mnogo moralniji nego hrišćani. Istina, da. I sad šta tebi vredi što ti imaš Bibliju, razumeš, kao najbolji izvor informacije kad ti to ne čitaš i po tome ne živiš. A muslimani imaju izvor informacije koji je po meni drugog reda, to je isto dobar izvor informacije, ali nije superioran kao Biblija. A muslimani žive, oni su bolji hrišćani nego ovi, hrišćani. Mm. I znaš koliko se ja, prijatno osjećam kad dođem među muslimane, ali pogotovo je tradicionalne muslimane. Da, da, da. Znaš, kad, znaš, oni su ismejavali Tutin. Znaš kakvi ljudi žive u Tutinu, brate? Znaš ti najbolji ljudi u Srbiji. Znaš kakvi Tutinci, vredni ljudi, pošteni, moralni, patrijarhalni, pomažu se između sebe. A Pazarci dole? Pa, Pazarci su već više Evropa, razumiješ? Da, da. Razumiješ, a Tutin ti je ono više tradicionalno i patrijarhalno, da. Razumiješ? Znaš kakvi su to ljudi, to su, razumiješ? I onda, na primjer, meni, i u Pazaru ti je, u Pazaru je mnogo bolje nego u Beogradu. Ili u Nišu, ili ovo, mislim što se morala tiče. Da, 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 da. U Pazaru ima više nemorala nego u Tutinu. Nisu da ima nemorala, su da je došla Evropa i taj paganski zapadni sistem vrednosti, ali i onda su ti muslimani su ti bolji hrišćani nego ovi, zato ih oni smejavaju i prikazuju kao neke čuda, razumeš, oni izazivaju tamo neke terorističke akcije, ti međunarodni teroristi optužuju muslimani. Da, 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 i ja sam za tu tezu. To nije istina, mislim, po islamu, islam zabranjuje terorizam. To je opravdanje za sve što se desilo kasnije Siriji i svim ostalima. Tako, tako. I onda, ali oni preko svojih medija tu truju i lažu i prikazuju muslimane kao čudovišta. Ja sam bio, na primjer, u Dubaju, razumeš, znaš ti kakve su ta, kakva je ono, šta je ono, razumeš, ono je, kakva je ono civilizacija. Iako su oni, razumeš, nisu oni kao Saudijska Arabija. Saudijska Arabija, ja nisam bio Saudijska Arabija, ali ovi ljudi koji su bili tamo pričaju, to je još bolje nego Dubaj. Razumeš, znači, iz red se zna. Niko tebi ne brani, ti veruješ šta hoćeš. Tačno. Ali ne smeš javno da ti reklamiraš svoju religiju i da ti promovišeš te neke sekte i ovo i ono. Moraš da poštuješ, ne možeš da ti neku ženu gledaš pa se kreveljiš, pa razumeš. Izlazi verska policija, brate, da te odvale. Ima red, brate. Tačno. Tako da, razumeš, ja bih preživao u Saudijskoj Arabiji nego u bilo kojoj zapadnoj zemlji. Znači, 1000 puta, bro. Ja sam živeo u Americi, bio sam i na zapadnoj Evropi, ovo, ma kakvi, brate. A s muslimanima, to je, imaš ti neke muslimanske zemlje gde su ludaci, gde su dijabolici koji nemaju veze sa muslimanima, ali gde su iole koliko toliko, pa da u Turskoj ne živiš, kogod da su se oni liberalizovali, to je nivo kulture i morala, odnosno na zapadnu Evropu, a gde je Saudijska Arabija, to je ono, mnogo ozbiljnija priča, razumeš, to je mnogo ozbiljnija, to su. Tako da, ali ja kažem realno, Biblija je superiorni izvor, Biblija je najsuperiorni izvor informacije. Biblija je verodostojna Božja reč, to ti je udžbenik, to ti je manual za uputstvo za ljudski život, gde je sve objašnjeno što ti treba. Kaži mi jednu stvar, baš me interesuje to. Da li je ona vremenom dopunjavana ili je ona takva napravljena? Takva je napravljena, ništa nije dopunjeno. Pokušavali su neki da ubace, na primjer, Rimska crkva je ubacila neke knjige u prvi deo Biblije da bi opravdala neka svoja učenja. Znači, ubacili su knjige o Makabejcima, Tobinu knjigu, ubacili su 13. i 14. poglavlje knjige proroka Danila, da bi neka svoja učenja opravdali, ali to nije kanon Biblije. Zna se tačno šta je kanon Biblije. I, tako da Biblija ništa nije dopunio, ne falio ni jedno slovo. Posle Drugog svjetskog rata, kad je ateizam eksplodirao i komunizam, tada je Bog učinio nešto, kako ih je razvalio Bog. 47. godine u pustinji kod Mrtvog mora, neki arapski pastir je pronašao neke ćupove u kojima su bile kopije Biblije, jedna drevna biblioteka iz drugog veka pre nove ere. I tu su bile i kopije Biblije. I kad se to objavilo, evo, konačno ćemo da dokažemo da je Biblija falsifikovana. Evo, imamo tekstove Biblije iz drugog veka pre nove ere. To su najstarije kopije Biblije.
A Biblija je završena sa pisanjem prvi deo u 4. veku pre nove. Na kom jeziku je pisana? Na hebrejskom. Na hebrejskom. I ovaj, i kaže, sad ćemo da dokažemo. Evo imamo kopije iz 2. veka. Samo, jer tada je bio najstarija kopija, bila iz 11. veka, čula se u Leningradskom muzeju. I, ovaj, i oni uporede tekst iz 2. veka i današnju Bibliju. 100% pod udarom. Aj. I oni za glavu, ja, pazi kako je Bog sačuvao Bibliju. To je neverovatno. Jer ti kad pogledaš ti ljudi koji su prepisivali Bibliju, tamo nisu bili štamparske mašine. Znaš kakvi su to bili fanatici? Ja sam bio nedavno u Izraelu, pa sam vodio prijatelje tamo na Kumran. Oni su imali obredna kupatila. Znači, obredno kupanje. On prepisuje Bibliju. Da, i nađe na reč Bog. I on ode u obredno kupatilo, se okupa, ne sme napiše reč Bog da se ne okupa. Si znao da to? I napiše Bog. Pa onda... Toliko čist moraš da budeš. Znaš koliko? I onda oni su brojali slova. Ako samo jedno slovo štrči, on zapali ceo pergament. To što je radio mjesec dana. To su bili fanatici, znaš kakvi. I Bog je iskoristio te ljude i tako da ova Biblija koju mi imamo, to je sačuvano, znači to je neverovatno. E sad, novi deo, drugi deo Biblije, ovaj, on nije sačuvan originalu na hebrejskom, imamo samo kopije na grčko, prevod, grčki prevod, koji je takav kakav je, ali ti kad imaš temelj, a to je prvi deo Biblije, da, onda, je, onda i ove, i ove greške u prevodu koje danas postoje u Novom Zavetu, ti lako možeš da vidiš ovaj, gde su greške u tom grčkom prevodu, jer imaš prvi deo Biblije. Da, znaš. Da. Iako ja verujem da sad u posljednje vreme će se otkriti ovaj, ceo Novi Zavet, kao što su otkrivene kumranski spisa, će biti otkriven ceo Novi Zavet na hebrejskom originalu. Tako da je Biblija potpuno sačuvana, ništa nije u nju ubaceno, pokušavani su i danas pokušavaju Varnavina knjiga, Marina knjiga, Tomino evanđelje, Varnavino evanđelje, bla bla, samo nešto izmišljivo, razumiješ? Pa ne znam, Enohovu knjigu su oni pronašli, jer ta Enohova knjiga je zaista postojala, kao i istorijski dokument, i ona se spominje u Bibliji, ali ona nije ušla u Bibliju, u kanonu Bibliju, nego oni su napravili neki, Sotona napravio preko svojih ljudi neki falsifikat, i onda, znaš, kao, Enohova knjiga, i onda cirkuliše neka Mickey Mouse knjiga, neko blejanje, razumeš, po internetu, možda se kupi. Tako da je Biblija potpuno sačuvana, i imaš siguran udžbenik, ne možeš sutra da kažeš nisam znao, evo, Bato Set je nacrtano, ako te interesuje istina, informiši se da budeš vojvoda, ako nećeš, evo ti, opcija B. Da, pazi, nikad je nisam pročitao. Pa znaš šta, piše u drugoj poslanici na Rimljanima, kaže apostol Pavle, kaže ljudi koji, sad ja ću da parafraziram te reči, on kaže ljudi koji nikada nisu se upoznali sa živim Bogom, nisu čitali Bibliju i tako dalje, i ne znaju Boži zakon, jer nisu čitali, a žive po Božim zakonu, oni dokazuju da je Boži zakon zapisan u srcima njihovim. Znači, ti možeš da nisi, ako čitaš Bibliju, onda si dodatno informisan. Ali da nisi čitao, ti znaš po svojoj savesti šta je dobro, šta nije. Da. Kroz svoj život, život te šiba, Bog te šiba, kad, da te spasi kad negde zapneš ovo ono, razumeš? A još kad čitaš Bibliju, to je onda je to više nije. Da, to je više, da razumeš. Tako da i ljudi koji nikad nisu čitali Bibliju, a žive po svojoj savesti, oni su ugodni pred Bogom. Ali, ako ti čitaš Bibliju i skineš fazone, onda je kvalitet tvog života na mnogo više nivou. Jer znaš fazone. Znaš kako sistem funkcioniše, koja su pravila igre. Jer u Bibliji ti je opisano i kako se hraniš, i kako se ženiš, i gde da živiš. I kako a da ti radiš, si u tom fazonu. I da radiš bi. Ja to istražujem i ja. Da. Ja sam zato učio hebrejski. Ja sam hebrejski učio da bi čitao Bibliju na originalu, da im šta piše u originalu. Da provalim, da ja što bolje mogu da živim. Razumeš? A ne da ja ljude trujem preko interneta, budite ovo, učlanite se u moju sektu. Ne, bato, ja hoću da živim ispravno, pa vi vidite kako ja živim, ako se sviđa kako ja živim, živite vi tako, ako se ne sviđa kako ja živim, i šta ja jedem, evo vidite šta ja jedem, izvolite, evo vidite gde ja živim, evo vidite gde ja živim, jel vam se sviđa, ako se sviđa, ako se ne sviđa, je zdravo. Pratite to, naravno. Znači ti treba, i onda kad ti to živiš, to je promocija Božjeg konca. Ako ti to ne živiš, nego samo brbljaš, kao što su današnje sve ove verske sekte i ove verske zajednice oblejanje. Svi smrde po gradovima, niko nema privatan biznis, svi imaju neke tunjave porodice, deca u debilanama, pa čekaj, o kakvoj mi religiji pričamo? O kakvom mi Bogu pričamo? Pa Bog je stvorio čoveka da živi u prirodi.
Vi živite po betonskim kavezima. Nažalost, da, sela se prazne. A kako komentariš sad, na primjer, crkva? Ono, ono što mene frustrira kod, kod hrišćanstva je to što Isus je za crkvu rekao da je to njegova kuća, zar ne? U, po, i po Bibliji generalno. Crkva je njegova kuća. I onda ja odem u Ostrog i vidim da u njegovoj kući se non stop razmenjuje novac. Dođeš tamo i da, imaš ikonu od 1000 evra pozlaćenu. Ja sad stanem ovako, o, znači, oma preko puta toga roditelji se mole da deca ozdrave, spavaju prenoće na Ostrogu, ovamo unutra ulaziš, kupuješ brojanicu za 15 evra, kupuješ ikonu za 500 evra. I onda uđeš, znači, prvo šta ti serviraju nije duh tog svetog mesta. Serviraju ti gdje ćeš pare da potrošiš. I onda tek ulaziš da vidiš vidi, Ostrog. Na što, mene to... Vidi, kroz celu istoriju, kroz celu istoriju, i to piše u Bibliji, kaže, svi koji hoće da žive pobožno u Isu Hristu, bit će gonjeni. Ti ako hoćeš da živiš ispravno i moralno, tebe će da proganje. Samo pogledaj kroz istoriju koga su najviše proganjali. Jevreje, pa Srbe. Zašto? Daleko toga da su Jevreji dobri, da su Srbi dobri. Nijedni, nijedni i drugi nisu dobri. Ali u poređenju sa drugim narodima, najviše drže do morala, do patriotizma i do ovode, razumeš? I zato smo mi najviše bili šikanirani, proganjani, ubijani i tako dalje i tako dalje. E sada, kroz ceo taj proces terora, kroz vekove, crkva je pravila kompromise. I to ti kad pričaš sa svešnicima, oni će kažu, pa jeste. Naprimer, slava. On ima pagansko poreklo. Nekada su se, ne znam, božci imali kućne bogove i ovo. Kasnije se to hristijanalizovalo i sad imaš sveca. Pa dobro, okej. Okay. A zar nije lepo da mi imamo slavu i da se družimo, da dođe familija, ovo ono. Šta me briga što to ima neko pagansko poreklo? Da. I onda je crkva to pokušavala da amortizuje i da, da, znaš, jer da ti ljudima ukineš paganska verovanja, paganska, to je jako teško, brate. Ima da te, da te raščereče. Ja se sećam, ja, moj prijatelj, kod jednog sela, živi u jednom selu, kod Mrčevec. Selo se zove Ostra. I u tom ataru tog sela ima neko drvo, brate. Neko drvo tamo stoji, iskrivilo se ovako. Ispod ima, zapis. Ispod ima neka klupa. I to je za seljake u tom selu i okolini, to je sveto drvo. I oni se tu klanjaju, imaju neke rituale paganske koje su oni to nasledili odavno ovo. I meni priča moj prijatelj iz tog sela. Kaže, došao novi pop. I on kad je vidio da oni tamo pod drvetom prave neke paganske rituale ovo, on kaže, bre, šta je ovo, bre? Jeste vi normalni? Došao pop sa sekirom da iseče ono, ono drvo. Kad su došli ovi seljaci sa vilama, sa sekirama, šta ćeš ti da se... Te li da ga likvidiraju, bato? I ovo je vidio lud narod, brate. I on šta će, on kao važi, okej, znaš, i on kao njima važi, znaš, i sad kad su te baha, njihove, on dođe tu, pa i malo čita evanđelje, pa i malo priča o Bogu. Pokušava tu, razumeš, ovim diabolicima, razumeš. Tako da si ti kroz istoriju, narod voli destrukciju, narod voli paganizam. I onda su tu kroz istoriju crkve pravila tu neke kompromise, da ono, sa narodom, razumeš, neće bi ih raščerečili, razumeš. I onda su, ali su ipak pokušavali to da, i ti kad pogledaš kroz istoriju, najveći junaci, poleti vladika Petar I, Petrović Njegoš. Znači ne ovaj što je pisao Gorski venac, to je Petar II. To ti znaš kakav ti je to bio junak, kakav ti je to bio duhovni čovjek. Razumeš? Nije on bio savršen i ljudi oko njega. Ali on je uspeo tu da uradi da taj narod koliko toliko da ga ujedini, da ga ohrabri, pobedio Mahmud Pašu na Martinićima, pa na Krusima, pa napravio državu. Razumeš, Crna Gora je u njegovo vreme postala država se. Razumeš? Tako da, ti imaš puno devijacija. I ljudima koji vode crkvu nije lako. Jer je narod za bomba, izbombardovan preko medija, preko ovog, preko onoga, svim oblicima destrukcije satanizma. Narod neće, razumeš, da mu ti pričaš o moralu. On hoće brojanicu, razumeš da on... Razumije, kupio sam brojanicu, to će da me Bog spasi preko brojanice. Mm-hmm. Sad kad bi tamo ovaj krenuo da mu priča o moralu, onda on njemu dozirano, koliko može. Da. I sad oni tu igre, znaš, ono, balansiraju, ono, spašavaju šta se spasti može. Mislim, ima bi problematičnih sveštenika. A ti kad pogledaš kroz istoriju koliko su našu crkvu spaljivali i ovo, ono, zašto? Jer je ona tu najviše sačuvala
te neke stvari, na što je Sveti Sava uradio, brate. Tako da je to, ne može to se gleda crno-belo, razumiješ, znači ima tu svega i svačega. Ali crkva pokušava u jednom nenormalnom svetu, ja, moje mišljenje da, da je uticaj crkve pozitivan na društvo. Ja bih volio da je on veći, ali da li je realno da on bude veći u ovakvom ludom svetu, to je veliko pitanje, znaš. To je jako veliko pitanje, razumeš da ti... Imao si ti tu neke vladike i ove i sveštenike, evo smo imali smo Peranovića i ovo ono. Čim ti malo iskočiš ovo ono, počneš ti da malo dodaš gas po nekim pitanjima, te oduvaju te ovako. Znači, počiste te, nemilosrno te počiste, razumeš? Tako da, nek svako radi svoj posao, razumeš? Crkva radi svoj posao, ja smatram da je crkva jedna pozitivna institucija, da i da, da, ali mi moramo preuzmati odgovornost za svoj život. Znači, ne mogu ja da se uzdam u sveštenika i u crkvu, da će oni da me spasu, da razumeš. Crkva treba da bude mesto gde ja mogu da se duhovno ohrabrim, sad ako ja ne mogu da se duhovno ohrabrim u crkvu, neću da idem tamo. Znači, ali svakome od nas je dato sveto pismo, izvoli bato, radi na sebi i kako kaže u Bibliji, vaše telo je hram svetog duha. Ko pokvari svoj hram, pokvari će njega Bog. Znači, ti si crkva, hram ili hram svetog duha, radi na sebi, usposobljaj se i budi videlo u ovom svetu. Kao što je bio Sveti Sava. Razumiješ, kao što je bio Isus Hristos. Da li tamo neki sveštenik je problematičan, voli da popije, voli da uzme lovu, neću time se bavim. To nije moj dom. Šta radi predsjednik opštine, šta radi ministar, šta radi ovaj, neću ja time da se bavim. Ja imam paralelan sistem koji radim, razumeš, i neću da se bavim šta... Svako će jednog dana pred Bogom da odgovara. Ako vidim nešto negativno, ignorišem. Ako vidim nešto pozitivno, pohvalim. Bro, ako nemaš o nekome ništa lepo da kažeš, nema ništa da kažeš. Razumiješ? Mislim, ja sam sad ovdje spominjao ove neke tupavce međunarode, kakve, razumiješ, čisto onako usput. Mislim, ja se njima ne bojim, razumiješ, da ja sa njima prolazim. Nego čisto da objasnim kako sistem funkcioniše. To je globalna manipulacija i cirkuska predstava. Ko će da bude klon u njihovoj cirkuskoj predstavi, izvolite. Evo imate debilane, imate splavove, imate utakmice, imate striptiz barove, izvolite. To mene ne interesuje. Ja pravim, razumeš, evo sad sam bio u Crnoj Gori, sad ću da snimio sam tamo ove videe i objavit ću videoklip Vikend provod. Ili provod za vikend. Vidite kako, da ja njima objasnim kako se ja provodim za vikend. Evo moj provod, kako ja provodim vikend. Šta je za mene provod za vikend? Neko ide da se na splav, da se napije, ide na žurke, da mrka, da ovo, da ono. Ja se evo na avion, 100 evra povratna karta, otišao za Podgoricu, čeka me čovek, kolima, vozi me na planinu, idem na Rikavačko jezero, na Bukumirsko jezero. A bile gusle? A? Guslar. Imamo i guslar, ovo taj prijatelj nije guslar, imamo gusle. Idemo sa mojim ortacima, mudrujemo, pričamo, razumeš, šalimo se, pravimo projekte, planove, kupamo se u Rikavačkom jezeru, meni je to pro, ja šemo konja, razumeš, meni je to, evo da vidite kako se ja provodim, vikend provod, pošto ono kao idemo za vikend provod, ovo. Evo da vidite kako se ja provodim, izvolite, evo ako se sviđa, evo vam broj telefona čoveka koji ima hotel na Komovima, Boris Ivanović, izvolite, katun mokra, javite se, evo da vidite kako sam se ja provodio. Obilazio istorijske lokalitete, evo na Medunu, evo na Kosoru, evo na Orljevu, razumeš. Kome se to sviđa, nek se provodi. Kome se sviđa splav, izvoli batu na splav. A ja misliš da ima spasa ovima što vole splavove? Pa naravno, ima spasa za svakoga. Bog ima plan za svakoga. On ga pusti na splav, razumeš? Kad dobije polnu bolest, jao, brate. Miroljube, brate, miroljube. Tada rali, miroljube. Razumeš? Rekao, ja kad sam ti pričao, ti se smeo. Znaš, a ja se zezam s njima. A Mirljive, šta kažeš ovako na barica, a? Rekao, brate, dobra, brate. Rekao, vidi, spađa se s njom, pa ćemo ti donosimo pomoranđe u zarazno odelenje kliničke. Ali nema veze, brate, ba, bitno ti je bilo dobro, nema vada. C vitamin će da te uporavi, brate. Samo ti, vidi s njom, razumiješ, jedno se ja s njim zezam. Ali se sve, da. I sutra kad dobije polnu bolest, onda zove, razumiješ. I onda kuka, bato. Ja sve što mu kažem, on će da prihvati, razumiješ. Tako da, šta ti možeš sa ljudima? Mislim, možda se, ja mogu svima samo se zafrkavati, razumiješ? Ne možeš ti svima ozbiljno pričati. Da. A šta misliš koji bi bio prvi korak za te ljude?
da idu ka tom nekom boljem životu. Bog ima plan za svakog od njih, razumeš? On će da pusti neku nevolju na njega. Prvo neku laganu nevolju, pa neku, ako neće da se opameti posle lagane, posle neke ma, onda ide jača nevolja, pa još jača, pa još jača, pa još, znaš, i onda, ako je on uporan, na kraju možda pogine. Znaš, pogine i onda ovi drugi, ovi njegovi pajtosi kažu, evo vidiš, ovo mu se desilo, on je ignorisao, nastavio, pa ovo, pa ovo, kako je poginuo Mahmud Paša Bušatlije, koji je bio krvnik i sileđije. On krene na vladiku Petra I i na Crnu Goru i u bici na Martinicama bude teško ranjen, jedva izvuče živu glavu. I Bog mu pokloni život. I on čim je prezdravio za 3 mjeseca, opet krenuo na Crnu Goru. I onda su mu, brate, uvatio ga Bog na Lazov, brate, živo ga uhvatio, otfakirao mu u glavu. I njegovo telo spalili. Ne možeš da ustaneš više. Pa to, evo ti bilo upozorenje, ti Bog rekao. Jesi jedva izvukao živu glavu, koliko je Bog milosti prema tebi. I ti opet ideš, brate, na Minsko polje. I ovi ga pokidaju, brate. E, tako u životu sa svakim. Bog pusti malo nevolja tebe, ti hoćeš opet. Onda malo te jače šibne. Pa još jače, pa još. Ako si uporan. Onda, brate, pređeš crvenu liniju, onda te on pusti niz vodu i šta će đavo posle tom da radi, da li će te ubije na ovaj način, na ovaj, na ovaj. Ali Bog se bori za tebe. I za tog na splavu. Bog se bori za njega, za tog tupavca. Onda mu pošli neku kamenjarku, razumeš? On se u nju zaljubi, ovo, ono. Jao, bilo provo, super, kako sam se proveo. E, vidi ova tvoja devojka, Bato, na Facebooku, šta je objavila pre 5 minuta? Šta je objavila? Ono samo sa nekim drugim šalerom. Jao, vidi ovo, razumeš? I ovaj ga od ozgova ga klepi po ušima. Miroljube, šta da radi, sad ću da ga ubijem, i nju ću da ubijem, razumeš? To vole, idi ubij, pa idi na robiju 20 godina. Razumeš? Reku, ti da si pamet, pa šta sad da radim? Reku, ti da si pametan, Bato. Ti da si pametan. Da zakupiš restoran i da pozoveš sve ortake i uživo muziku i da proslaviš što si se ratosiljao bede, te dronfulje što otišla sa drugim. Spasio si živu glavu, jer shvataš, budalo jedna. Spasio si živu glavu, zamisli da si se oženio s njom. Pa da ti je rodila dete. Pa da je to optužila za silovanje. Pa da je to dete učila protiv tebe. Da si, pa da ti dođe taj sin da ti psuje majko. Si od onog švalera čuvenog, onog doktora Jovana Marića, ali što priča. Brate, došao mu sin. Razumeš, on se 3 puta ženio, razvodio. I majka huška dete protiv oca. I dođe sin, brate, izbaci ga iz stana. Izbaci ga sin iz stana. Si teo da budeš valerčina. On priča uživo na televiziji kako je bio ambasador, kako je mrkao tamo, pravio žurke, ovo, onova. Sad ćeš, Bato, da vidiš. Ova ga, brate, razvede se, sina uči pred njega, sin ga izbacuje iz kuće. Znači, nije najgora stvar da ode dronfulja da se mrka s nekim drugim. Ovo je još gora opcija. Oženiš se, roditi dete, uči proti tebi, sutra dođe sin da ti psuje majku, da te bije, da ti teru iz kuće. Bog te 1000 puta upomene, ti nećeš. Evo ti, Bato, ovo. Evo ti. Tako da je Bog radi sa svakim čovjekom. Ali ljudi neće. Ljudi hoće zlo. Evo hoćete. Evo, izvolite, Bato. Nek rade, nek svako radi šta hoće. Mi imamo neku drugu priču i to je to. Pa dobro. Pa dobro, to je neka vrsta biznisa. Šta? Splav. Pa to je vrsta... Viš koje su tri glavna biznisa koje donose najviše para. Znači, prodaja droge, prodaja oružja i trgovina ljudima. Prostitucija. Šta je splav? Znači, trgovina drogom, znači, na splavu je sve droga. Ima da zdravo, na splavu nešto zdravo. Ima možda voda, ona flaširana, razumeš, teško ceđena pomoranđa ili limunada, ja mislim da to tamo ne služi. Ima oni, ona na hemi, oni sokovi, ako uopšte imaju sokovi gusti, ovo ono, i oko one, ko pije gusti sok tamo. Alkohol ima sigurno. I, znači, ima trgovina ljubav. Znači, mrkanje i ovo. Znači, imaš, tako da ti je splav. 3-1. Dobro, sad i oružje. Evo, možemo kažemo i oružje. Tomo su ovi naoružani, opasni momci. Razumeš, žestoki. Ali, tako da ti je to u tom goveđem sistemu vrednosti. Kako se zove? A reci mi... Sami mozak, sad sam tada da kažem nešto i sami mozak, ne mogu se sjetiti šta beš. Ali viš, nasupno... Da, trgovina oružja. Da. Trgovina oružja. Ja veruješ sad, na primjer, ovo što se desilo sad u Teksasu. Da. Da Amerika ne želi da prekine to oružje, pošto svako sa 18 godina može da kupi
automatsku pušku, ali ne može da pije alkohol legalno u toj državi. Jel ti veruješ da pare koje dolaze od oružja da toliko utiču na taj njihov moral da oni, naš, nezabrano oružje na ulicama i sve, baš zbog novca? Pa vidi, ja mislim, na primjer, da će to što se desilo da bude povod da zabrani ljudima da im se oduzme oružje. Mm-hmm. Kao, znate šta, evo vidite, terorizam, moramo da ukinemo prodaju oružja, ovo ono, i ljudi će biti bez oružja, znači bit će nezaštićeni. Ne može se braniti. Ti si, na primjer, u stare vremena, ljudi su imali pravo da budu naoruženi, da bi mogli da se brane. Danas ti ne smeš da nosiš oružje, ne smeš da se braniš. Tebe kad napadne uličar, ako te napadne uličar, ti ne smeš da se braniš. Ti ako ga zvizneš u samoodbrani i povrediš ga, ideš u zatvor, razumeš? Mm. Što nisi zvao policiju? Pa kako je u dvorištu, isto zakon neki postoji. Da ne smeš... Zoveš, to ti je luda kuća, da. To ti je satanizam. A u Americi je to drugačije. U Americi, ali to će da ukinu tamo. Tamo ti dođeš u Ameriku na privatan posjed, svašta može da se desi. Bile tako da tamo imaju neke dobre stvari, da. To će da im se oduzme. A bila je sad neka statistika izašla zbog baš ovog u Texasu što se desilo. Ove godine je bilo preko 25 school shootinga i 220 uopšte shooting ono, u molovima, da neko izvodi pušku i krene da roka samo. I to se dešava u prvih 5 mjeseci u godini, u zadnjih 20-30 godina. Ja, meni nekako više to deluje kao da je to neki način njihove destrukcije, da bolje sami, evo im puške, sami da se poubijaju, nego mi da im nešto to pričamo. Meni više deluje to nego, ajde, znaš. Ja sam se skandalizovao kad sam bio u Americi, kad sam išao da polažem tamo, ja sam imao vozačku dozvolu odavde koja se priznaje u Americi, ali u Americi njihov ID je vozačka dozvola, kao lična karta. Ja sam išao tamo njihov, taj Automoto Savez DMV da polažem. To se polože ono na licu mesta, završiš test odmah i vožnja sutra, ja i zdravo, nije ko ovde, 27 dolara i završi na priče, završiš za dva dana. Ja tamo dođem, vidim na zidu veliki poster, piše Missing Kids. Nestala deca. Državna agencija koja se bavi nestalom decu. Rekao, ti to mene zafrkavaš, kako mogu da nestanu deca? Znaš ti koliko dece nestaje u Americi? To su desetine, desetine hiljada dece nestaje. A policija upozorava roditelje da je povećana verovatnoća da im dete bude oteto pred noć veštica, najpoznatiji satanski praznik. Ja sam posle gledao video, ja sam to prevodio, ima na mom sajtu Centra za prinaričke studije, postoje jedna emisija, zove se Usmo satanizma, gde pričaju satanisti, bivši satanisti, kako su prisustvovali ritualima za noć veštica, klanja, prinošenja, ubijanja dece koja su oteta, prinošenje dece na oltar sotoni. Znaš kakve stvari, gadne stvari, šta se radi? To nikog ne zove. I sad imaš agencija koja se bavi nestalom decu. Pazi, državna agencija koja se time bavi. Jel vidite kako mi brinemo o nestaloj deci? Mi smo napravili državnu agenciju. Pa onda imaš u Americi agencija koja se bavi, državna agencija, to država se finansira. Državna agencija koja se bavi mladima mamama. Znači, srednjoškolke koje se mrkaju i neće da abortiraju i zato što neće da abortiraju njihovi roditelji i njihove mamice, neće da ih puste, ono, isteraju ih iz kuće i ona rodi dete i država napravi sklonište za mlade mame. To država finansira. I onda ona sa svojim detetom koje je rodila, ali su je roditelji isterali iz kuće jer nije htela da abortira, znači roditelji postali u debilanu da se mrka i posle nije htjela da je na abortus, ona rodila i sad pazi koliko je to poprimilo razmere da država pravi skloništa za zaštitu mladih, znači to su objekat da imaju da jedu, da spavaju, imaju tamo neke žene koje im pomažu oko beba i ovo ono, država brine, viš kako država brine o mladim mamama i kao država brine o nestaloj deci. Pronađe se tu i tamo neko dete. To je takav suptilan satanizam. To ti isto kao bolnica. Šta je bolnica? Znači, narod se truje sa svim najmogućim oblicima destrukcije, droge, razvaljivanja. I onda ima besplatno lečenje sa sintetičkim lekovima. Niko im ne priča o zdravom životu. Kako da više nikad ne budu bolesni. Nego kako da ti nastaviš da živiš destruktivno, a mi sa sintetičkim preparatima da ti olakšamo da živiš destruktivno.
Evo, boli te glava zato što si se napio ko svinja. Tu je tableta koju ćeš da popiješ i glava te neće boleti. Evo, mi brinemo o tvom zdravlju, vidiš, mi brinemo o tvom zdravlju. Razumeš? Znači, ne smiješ ti ja pričati o higijeni, smiješ ti ja pričati o zdravom životu. Ti otvaraš bolnice. Ti otvariš sklonište za mlade mame. Otvoriš agenciju za nestalu decu. Viš kako država brine? Demokratska država. Dakle, to su ti trikovi kako oni od ljudi prave majmune koji su u sistemu. Da, da. Ako ti brineš o svom detetu, razumiješ, ono, mislim, kako da ti otmu dete, ako si ti sa njim stalo, ako ga čuvaš, ako ti pustiš dete u debilanu, tamo svašta možda mu se desi. Pa mora da se, i da, kaže, pa kako će da se zaposli? Ako ne završi školu? Pa ne treba se zaposli konju jedan. Treba da nauči da radi i da bude svoj gazda. A ne da bude rob kod ti da radi u tri smene u fabrici za 400 evra. Kome ti da pričaš kad on živi, on je ko konj, on samo ovako gleda, on, razumeš? I onda on svoje dete uči da bude rob, završi školu, da se dobro, bolje pozicioniraš u sistemu i to je to. I to je taj goveđi sistem vrednosti. Ali eto, zahvaljujući internetu, ta deca mogu da gledaju programe, da čuju nešto drugo, to što će neki roditelji da psuju majku i ovo, ono, razumeš, ovo, bilo je slučaj da me zove, zove me žena, razumeš, i viče na mene, moj sin gleda vaše emisije, neće da ide u školu. Razumeš? I onda ja s njom pričam. Hoće da pokrene biznis, hoće, onda ja njoj, onda ja s njom pričam pola sata i onda ona, onda znaš, uspem da je znaš, i onda ona kaže, znači tako, i onda znaš, promeni stav, mislim, on neće da prizna, ali vidim, znaš, omekša, a u početku krene da viče na mene, ovo, ono, va. Tako da, eto, satanisti rade svoj posao, mi radimo svoj posao, ne pozivamo ni na kako nasilje, da. Oni će da pozivaju na nasilje protiv nas. Oni će da pozivaju, to treba budemo svesni, to je kroz celu istoriju tako bilo. Mi se uzdamo u Boga, radimo svoj posao, oni rade svoj posao. To je bilo ovo sad, sad sam se setio kad je rekao kao menja mišljenje, setio sam se ono što bila sa detetom, dete je bilo u fazonu, hoće da krene da snima kao ja, da radi klipove, ovo, ono, i ona je bila tu, mi nismo za to, gde će on to da radi, zašto on to da radi, ne treba njemu to, nje još mali i sve. Dok me ona nije pitala suptilno koliko se zarađuje. I ja sam odgovorio otprilike u tom trenutku, pa će vidimo tata da uzme, digne neki kredit, da uzme mu kompjuter, neki nešto. Automatski ono u sekundi se to menja. Znaš, i oma dete sad može sve to, znaš, sad je sve to okej. Okay. Ali moraš novac da im staviš pred oči. Znaš, to je zanimljiva stvar. Tako razmišljaju. Tako znam ja mnoge ljude koji imaju problem sa roditeljima, znaš, ja kažem, bato, kad pokreneš biznis i kad im doneseš 50 evra za struju, da viš kako će ja promene stav. I ovaj napustio debilanu, krenuo biznis, ovo, ono, dođe jedan dan, mama, tata, evo, 50 evra, zaradio sam neke pare da imate za struju, ovo, ono. Čim vide kintu, odmah ga drugačije gledaju. Da. To tako funkcioniš, ali znaš, ljude treba prigledati tako kako jesu, i sad ti sa roditeljima pokušavaš da im pokažeš, jer oni tebe gledaju uspešno skroz novac. Budiš svoj gazda, evo ti tata, kupi blinker, nemaš za pecanje da ne ideš, evo ti 100 evra, kupi biciklu da ne ideš, peške na pecanje, evo, razumiješ. Da. Ti s njima, ko sa malom decom moraš. Oni jesu tvoji roditelji, ali to ima izreka, kaže, porasto veliki, osto mali. I ti pričaš sa, iako si ti 20 godina ili 30 godina mlađi od svojih roditelja, ti s njima pričaš kao sa decom od 5 godina. Jer oni su na tom nivou razvoja. I onda ti, razumeš, ti na tom nivou s njima pričaš. Ništa ih ne vređaš, nego ono. Mislim, to je recept kako da ti s njima komuniciraš. I ljude treba prikladiti tako kak jesu. I onda polako, možda nešto nauči. Ajde, za moju publiku ćemo za kraj. Za moju publiku, pošto ti si na YouTube aktivan, na YouTubeu najviše ima, sada i na TikToku našto izlazi, jesi planirao možda u budućnosti da se aktiviraš na te druge socijalne mreže, da proširiš celu priču? Pa znaš kako, ja imam Instagram, Miroljub Petrović Teokratija, gde ja kačim nešto kratko kad negde imam nešto ovako, pa kratko snimim. A na YouTube-u imam najviše tu, kačim te emisije. TikTok nemam, ima na TikToku
kače sve živi, da. Svaki, ja sam rekao, s kogo doći ne kači, ne zanima me. Okej, okay, to da dobiju potvrdu da mogu svi da kače. Svi mogu da seckaju moje emisije i da kače s tim da ne izvrće ono što ja kažem, da nešto da montiraju ko što rade evolucionisti, ko što rade ovi goveđi mediji koje smo spomenuli, da izvrću izvan konteksta, znači nek seckaju, nek prave, nek emitu, tako da eto, za sad radim YouTube, ako procenim da postoji neka platforma koja će još više da doprinese, da se, ima moj sajt mirljupetrović.com, glavni sajt je ovaj creationsixdays.com, centar za prinačke studije. Imaćete linkove za sve dole, tako da šta god želite, čekirate dole. Da, ja sam otvorio i moje škole gde ljudi mogu da studiraju bez obzira da li su završili srednje škole. Imamo jednog iz Drvna koji je završio. Da, fakultet za prirodnu medicinu. Završio njegovu. Njegovu, da, njegovu školu. Da. Tako da imam tu razne škole koje sam pokrenuo i online, koga interesuje, ima moj kontakt, može da se... Tako da ako procenim da ima još neka mogućnost da se još to popularizuje na višem nivou, bilo rado. Pazi, mislim da ti je TikTok super stvar, ako već si na, ja nisam znao da si na Instagramu, ali eto, ako ti je ono interesantno na TikToku, bi ti bilo isto super, ne zbog mene, ali mlađih od mene. Jer dosta mlađi od mene, ono, ispod 15 godina, ali kažeš, dosta su na TikToku. I mislim da ima dosta, ono, pametni stvari da se čuje i da dopre nekako do njih. Jer 2016. od onog videa za školu prava evolucija se desila što se tiče toga da neko, ono, prvo autoritet, stariji čovjek dođe i kaže, e, znaš, ovo ne tako. I onda ja sad dođem i kažem, brate, ja pre 6 mjeseci ispisao si u školi i sad došao lik i kaže, znaš, koji ono, završio naš u životu, kaže, nije dobro, znaš, kao debilan. Ja dođem kod njega i ja mu pokažem tvoj video. On kaže, jesam ti rekao, treba tako, da. Tako da da, mislim da bi ti to bilo super. Vidjet ćemo, eto, tebe Bog pogledao da imaš dobrog oca koji te podržava u dobrim stvarima i lepo što radite zajedno. To je fenomenalno kad otac i sin zajedno rade, sutra, eto, ako budeš bio pametan i da se dobro oženiš, pa onda i tvoj sin da se uključi i da se širi. Hvala Bogu. Da se širi ekipa, ovaj, ja volim da navedem primjer. Porodični biznis. Volim da navedem primjer jednog čoveka iz Perleza, to je jedno selo kod Zrenjina. Da. Zove se Ištvan Nađ. On se oženio sa jednom devojkom iz kuće Petrović, ne znam da li su dali od mojih Petrovića, i sa njom je rodio 17 dece. I za 100 godina oni su narodili, znači njihova deca se poženila i ćerke poudavale i unuci i pravunuci i čukunuci. Za 100 godina od njih dvoje ima preko 100 potomaka. Sad zamisli kako je to lepota, tolika velika familija. Svi su uključeni u privatni biznis koji su pokrenuli otac i majka. To je jedan izazov. To je pravi challenge. Da. To je pravi challenge. Tako da, znači, da budeš znači ono, i onda to je lepo, znači otac i sin rade. I onda ja kad god negde vidim da rade otac i sin ili ćerka i majka, ja, meni je baš to drago i to je najjači tandem. I vi ste kao drugari, ono, ja vidim iz razgovora, to je lepo i eto, ja vam želim sve najbolje i hvala. Hvala ti, Miroljube. Ništa, to je to što se tiče ovog podcasta. Nije ovo poslednji put da će Miroljub da goste, ići ćemo mi kod njega u kako se zove, na banju, ako je Bog da. Hidromasažne kade, dok se izbuši sve i dok se izvadi voda. Tako da, Miroljube, hvala ti puno što si gostovao i ja se nadam da ste uživali. Ispratite Miroljuba na svim njegovim mrežama i također posetite linkove za sve što vas interesuje, što je pričao. Do sada u podcastu imate dole u opisu. Tako da, hvala na gledanju, uživajte, veliki pozdrav, peace.